Ćao svima i dobrodošli u najnovije izdanje Lab 76, koje verujem da kasni sa zvukom zato što se nešto osvlogiralo, jer to je neminovnost. Znate zašto? Zato što su gosti tu, zato što je Nikola tu, jer nije Vlada tu i onda vam se uvijek nešto desi. Sad ćemo mi to da sredimo, nemojte ništa da brinete, ali dobro nam došli u novogodišnje izdanje. Imamo poklon za vas i poklon je Dejan Potkonjak sa moje desne strane. Šalim se samo, deki, baci kosku, ali sad ćemo mi to da sredimo, a Johnny sređuje. Da, ako sam zacrnao, a, stigo, jesmo sad okej. Okay. To vam kažem, jesmo sad okej. Okay. Hoćemo još jednom. Johnny, deki, ćao. Ćao se. A ko je sa moje leve strane, sad mi treba kadar, Johnny. Ja mislim da to je jedno petica, šestica. Čekaj, čovjek sa peharom, Andrej, prvo poštovanje. Hvala. Andrej Petrović sa nama, prvi put, je li tako? Jesi bio do sada kod nas? Još uvek nisam. Nisi? Prvi put. Ali mi smo načuli da si bio sa nama na neki drugi način, virtuelno. Da si znao i da nas slušaš ponekad. A, jes. Prošle cijele godine sam sa trenerom, pošto sam imao privatnog trenera, i onda u teretani smo uvek pustili podcast i dok treniramo smo slušali. Tako da znate, najbolja playlista za teretanu, bit ćete kao Deki i ja razvijeni, ne bit ćete kao Andrej. Ali šalno strano, ljudi, standardna poruka kao je uvek, mazite se, pazite se i vozite računa jedni u drugima, budite dobri, praznici su tu, zabava je tu. Šta vam kažemo, mi ne spavamo, kao što možete da primetite, nema spavanja, dakle, otimamo ljudi. Gde Andrej izvini za četvrtak, imali smo, im sam ja neku situaciju, pozdrav za moju dragu tetku koja dobro je, ali završila je u krevetu, sve je u redu i dolazim da je posetim, a ona cigaretu. Nemojte da pušite, ljudi, ona već ima 82 godine, neću da je ubeđujem da sad menja životne navike, ali dođem da je vidim i kao, ok, tetka, sve je u redu. Like za tetku, share, subscribe, ljudi, shop.infinitylighthouse.com. Zašto? Zato što imamo lepe knjige, imamo lepe stvari, pa na taj način nas podržujete, pa smo mi dalje nezavisni studio, pa onda mi radimo što god nam se radi, pa tako u petak, u subotu, zapravo četvrtak je trebalo da se vidimo, pozovemo Andreja da pričamo. A o čemu ćemo da pričamo? Čekajte da izvučem stolicu. Pa naravno o trkama, deki, ne možemo mi bez trka, čak i kad ih zvanično ne možemo, i super je povod, tako da... Jeste, baš je velik povod. E, vidi, ako se slažeš, Andrej, mi ćemo napraviti priču o tebi, ali realno ovaj pehar nas je sve oduševio za početak, a potom kao, čekaj, Andrej, mora da dođe. Ne mora, ako želi da dođe, mi bismo volili da dođe. I hvala ti, prvo čestitam ti, ovo je velika stvar. Čestitke, da. Da, ovo je baš velika stvar. Ti si u jednoj ozbiljnoj konkurenciji u Rotaxovom finalu, grand finale. To je, ajde, neka vrsta svetskog kupa. Pa Rotaxovo. Ja ono, baš što sam da po svetskim medijima, svi kažu to je krem de la krem u završnici sezone. Tako da, i to u seniorskoj konkurenciji, to tako. Yes. Dakle, čekaj, pobedio si, ajde te pustimo ti malo da pričaš. Pa šta si to uradio? Šta je to bilo? Pa, znate kako to takmičenje se održava jednom godišnje, naravno, svetsko prvenstvo. I iz 36 nacija najbolji vozači se dođu i odmeravaju snagi. I sada najviše mi se sviđa to Rotax, svetski šampionat, zato što tamo svi vozači dobiju iste kartinge. I onda od prvog, na 72, svi na lutri izlačimo kartinge i svi imamo iste kartinge. I onda kako kreću trke, imali smo samo 4 treninga pre nego što su krenule trke, 4 kvalifikacione trke i onda finale. I kroz te kvalifikacione trke nisam se baš najbolje vozio, oko 10. mesta, i znali smo da su nam jako male šanse u finalu, jer smo se kvalifikovali tek 23. I znali smo... Od koliko vozači, izvini? Od 72. A koliko ide u finale? 36. Dakle, ti si 23. Ima put do tamo, da tamo do onog vodećeg. Okay, daleko izvini. Je, da. I? Tata i ja smo stajali ono na gridu i gledamo napred, gledamo one Britance. U prvih 10 je bilo 6 Britanaca i gledamo Britance i gledamo, baš su daleko, ali bilo bi dobro da dođemo napred. I kako je krenula trka, čak i nisam imao baš najbolji start, možda sam do 20. mesta došao posle 2-3 kruga i onda jednog po jednog vozača samo sam uspeo da dolazim do vodeće grupe i imao sam sreće pošto tamo, jer svi imaju iste kartinge, svi su isti bili i onda isto svi najbolji vozači na svijetu i niko nije mogao da se odvoji. I onda od prvog do 36. svi smo bili u jednoj grupi. I onda sam uspeo jednog po jednog vozača da obilazim i da dođem do vodeće grupe. I u posljednjem krugu sam bio šesti i kada sam došao do vodeće grupe... Čekaj, stani. Prvo, bo mora potraje, nema, stavaš za tri minute, stani. Ne. Daj, nema, već se složilo stani, pitanje. Stani, već imamo mnogo, ali sam imam prvo pitanje. Šta je vodeća grupa? Čekaj, koliko ih je? 5 ispred tebe. Znači, ja vodeću grupu uglavnom gledam sa njih prvih 5, 6, 7. U tom trenutku je vodeća grupa bila na 14. Ne zameri, moram nešto da uredim. Može. Ovako ćemo to da namestimo, da bi te publika bolje čula. To je to.
Izvini. U tom trenutku vodeća grupa sadržala se od nas 14, zato što smo svi bili jedni drugima na braniku. I prvi vozač se gradio, zato što čim se otvori jednu krivinu, čim pusti malo mesta, odmah obilaze ostali. I onda niko nije mogao da pobegne. I tada je vodeća grupa nas 14 ih je bilo. Moto trojke. Klasične. A to baš mi je palo na pamet. Da. Zamišljam, za kako proleću samo. I čekaj, ti si poslednji krug započeo kao šesti. Tako je. I kako si pretekao pet ljudi, čekaj, u cijeloj toj priči? Pa znate kako bilo je, baš je bilo čak i kontraverzna malo trka, zato što su velike izletne zone u Bahreinu, zato što baš je daleko pesak od ivica staze i onda od temena krivine, pa do tog peska ima 5-6 metara. I u pretposlednjoj krivini sam izbio na peto mesto i dva vozača sam krenuo da obilazim s unutrašnje strane i dva Britanca su ostala sa spolja. I pošto je to deo staze koji u brdu bio baš daleko, oni su mislili da ih sudija neće videti i u tom trenutku, kako su bili sa spolja, samo su ispravili krivinu i presekli stazu. I kako su presekli tu stazu, izašli su na drugo i treće mesto i ja sam tu izašao peti i u poslednjoj krivini sam obišao još jednog vozača i završio tako trku. I onda na kraju trke, ja nisam ni znao da sam pobedio, znao sam da oni imaju penale i morali smo to da protestujemo. Zato što su presekli stazu, u tom trenutku bi bili iza mene na izlazu iz te krivine. Oni su dobili penale za to sečenje staze. Jedan vozač Britanac, pošto tamo na tom svetskom prvenstvu svi dobijemo iste kartinge i onda su jako male sitnice na koje mi možemo da podešavanja pravimo. I taj jedan Britanac koji je završio treći, on je... Imali su neku foru da smanjuju ulje u motoru i oni su smanjili ispod dozvoljene granice i dobio diskvalifikaciju. I tako sam ja završio prvi. Pošteno. Pošteno. Pošteno potpuno svaki čas. Na knjigu. Da. Čekaj, zato čitajte. Neophodno je čitati. Još jedno. Čestitamo. To čekaj. Ovo je taj peher. To je taj peher. Da. Lepo izgleda. Moram reći, imate žiru. Dakle, ovakav peher možete da dobijete ako pobedite na fantaziju. Ali niko. Ili da dođete po taj peher. Ali šalim na stranu. Zaista fenomenalna stvar. Ovo verujem da je počasno mesto trenutno kod kuće. Jeste. Celu policu sam za njega izdvojio. Jeste da nemam mesta ni za šta, ali za njega je posebna polica. Pa ništa, ostavimo ovo na našoj polici ako hoćeš. Šalimo se, ne vidi. Da, vidi, imamo već toliko stvari koje se više ne vidi, ali ovo je zaista divno i sve čestitke. Lepo piše Bahrein. Samo da pročitam datume, decembar, 2. decembar... 9. Da, ti deki bolje vidiš odavde. Inače, zaista veliko takmičenje i ozbiljna konkurencija i kad smo čuli 23. na startu, na kraju, na poziciji broj 1, morali smo da pitamo kako si to izveo. Dobro, sad smo dobili odmah instant odgovor. Ne, pravi si trkač, nema kod tebe Agate Kristi. Uvod, neki drama, znaš, razredno, idemo odmah u trkanje. E, ali donosi nam i trkačko delo, što kaže deki, čekaj, naradile se rukavice. Jesu, boga mi. Čak, ovo su mi rukavice koje su mi u najboljem stanju, jer ja inače jedne rukavice po jednu, dve sezone nosim i onda su pune rupa, ali za svetsko nisu nam dali da ih koristim, onda sam morao da uzimam nove. Dobro, poslužile su. Sad su šampionski, tako da je to ispalo kako treba. Pa bravo, dakle, to je, vidi, jedan od najboljih rezultata i pogotovo u ovoj konkurenciji. Svaka čast, zaista, malo smo ostali bez teksta u tom momentu i gledali smo kako sad da se organizujemo, kad stiže Andri, kako ćemo stupiti u kontakt, ali to se sve vrlo brzo rešilo i evo tebe u studiju na kraju univerzuma. Čekaj sad, ovo je finale veliko, ali imamo mi puno pitanja za tebe, hoćemo od trke da krenemo ili ćemo od karijere, deki, kako ćemo sad ovo? Nismo se mi dogovorili, čisto da znate, Andrej je ušao... Standardnu kronologiju da rade. I ne da. Samo to, Andrej je ušao možda minut pre početka, gužva, parkinzi, ludilo i tako dalje, tako da mi sa Andrejem se ništa nismo ni dogovorili. Čuli smo se dva puta telefonom, Andrej možeš u četvrtak mogu, Andrej izvini, moramo da pomerimo za subotu važi, i to je otprilike bilo to, i tako da nema dogovora. Odakle ćemo, deki? Profesore Potkonjak. Pa, ajde, pošto smo sad imali ovaj, da kažemo, instant uvod vezan za Bahrein, ajde možda da krenemo generalno sa tvojom karijerom, čisto naše gledaoci, slušaoci da upoznamo koji u stvari Andrej Petrović i otkud ti uopšte u kartingu, kako si krenuo sa ovim sportom. Pa, zanimljiva je priča kako sam ja krenuo, jer ja kada sam prvi put otišao da vozim, ja nisam ni znao šta je karting. I moj drugar je otišao, njegov tata ga je odveo, ja sam tada imao 7 godina i pitali su mog tatu i mene da li želimo i mi da odemo. I ja sam rekao naravno da hoću jer tad sam trenirao 5-6 sportova i uvijek sam želeo nešto novo da probam. I kada smo otišli da probamo, meni se to odmah svidelo i još smo imali dobru ekipu, naš 4-5 drugara, svi smo bili tu isto godište od 7 do 9 godina i kako smo krenuli da vozimo 2-3 puta nedeljno rentale
i onda je to godinu dana kasnije prešlo da smo svi kupili trkačke kartinge, krenuli da se trkamo po srpskom šampionatu i onda je to oticalo. Znači, brzo si se zarazio, nije bio problem što se toga tiče. Super, a gde si počeo vezano za klubove, ili si dalje u istom klubu ili kako je to išlo? Nisam dosta smenio klubu. Pošto to je već 10 godina, ili tako? Da, već 10. Kada sam prvo počeo, počeo sam prvi put sve u karting na Autokomercu i moja prva pobjeda u trkačkom kartingu je bila u srpskom šampionatu isto na Autokomercu. I tamo sam krenuo da vozim, prvih svojih 2-3 godine mislim da sam bio u njihovom klubu i onda kad sam krenuo na internacionalne trke bio sam u Lion Kartu. I sa njima sam dobre 2 sezone mislim bio u timu i onda sam prešao na te veće trke, da kažemo, VSK, to je u toj mini kategoriji, to je kao svetski šampionat, da kažem. I te trke su se uglavnom odvijale u Italiji, onda sam stalno vozio za te fabričke neke italijanske timove i po italijanskim klubovima. I sad kada smo krenuli Rotax da vozimo posljednje 2-3 godine, opet sam u Lion Kart prešao i Lion Kart mi je team karting team, a za klub sada vozim Serbian Racing team. Da, dobro, to ćemo sad malo detaljnije kasnije da ispričamo o tome, nego čisto me zanima, pošto to su ti neki, da kažem, ključni momenti u karijeri, prelomni i tako dalje. Ti si, kako si rekao, 2-3 godine si kod nas vozio samo u šampionatu i onda si se odlučio za tu internacionalnu scenu. Kako, pošto pretpostavljam, to je sa roditeljima, sa ocem pre svega, kako se donese ta odluka? Kako ste odlučili da trebate da napravite taj korak? Pa, mi smo čak i previše vremena ostali u nacionalnom šampionatu. Zato što ja sam tek sa svojih 11 godina smo krenuli na tu internacionalnu scenu, da kažemo, i to nam je bio peh, zato što svi dobri vozači koji su sada i u formulama nekima su krenuli sa 7, 8, 9 godina tamo. I mi smo znali da smo već u zaostatku te 2 godine koje smo vozili u srpskom šampionatu, ali nismo imali ko da nam pokaže put, ko da nas odvede na bilo koju internacionalnu trku. I onda kada smo jednom krenuli, kada smo svoju prvu trku kada smo otišli u Češku, na taj Moravski pohar, to je češki i slovački šampionat, sam pobedio. I onda su nas videli ti neki ljudi, timovi, i onda kada sam otišao u Italiju, već smo stekli neke konekcije i od tad smo krenuli da vozimo. A kako dođeš do tog momenta da osetite da si zreo za međunarodnu konkurenciju? Kako si u stvari ti sticao iskustvo, pošto sad si rekao nisi imao ko da vas uputi i tako dalje, kako si došao do tog iskustva, to jest da kažemo, sad ne pričamo samo o tebi, nego i tvojim roditeljima i generalno ljudima koji su za tebe, kako ste došli do tog saznanja da trebate da pravite korak dalje? Ko vam je pomogao svemu u tome? A u tom trenutku kada smo mi krenuli u inostranstvo, ja sam već 2 godine bio srpski šampion. I u tom trenutku nisam baš imao konkurenciju u svojoj kategoriji i znali smo da ako želim više da napredujem, da moramo da idemo na što jače trke protiv što boljih vozača. I kada smo otišli na tu prvu trku, videli smo da nam i to ide dobro i onda smo hteli što jače. Tu prvu trku smo otišli na taj Moravski pohar i onda već sledeća nam je bio taj svetski šampionat za te male kategorije. A kad se pojaviš prvi put na to svetskom šampionatu, kako to izgleda? Pa neverovatno. Da? Dolazimo tamo protiv 100 vozača u Italiji, mi sa našeg malog šampionata gde nas je bilo po 15 i gledam one timove, one vozače. Prvo sam gledao njihove putanje, gledam šta je ovo, kako se ovo vozi, nije neverovatno. I imali smo sreće što smo došli vikend pre da istreniramo malo i onda mi je to baš pomoglo. I ta svoja prva trka kada je krenula, ja nisam se uopšte loše vozio na tom svetskom šampionatu u 10-15, isto kao sada na svetskom, ali je bilo malo drugačije zato što je to manja kategorija i to bilo je 100 vozača. I onda kada smo došli do tog finala, pala je kiša, a ja do tada vozio 2 puta na kiši. I kada je krenula trka, ja samo sam se nadao da ću da završim nekako trku. I što je najgore, nisam uopšte loše vozio, zato što po kiši mora mirno da se bude. Ja kako sam bio uplašen, ja sam baš mirno vozio. I tu svoju prvu trku sam završio 21. ispred Kimi Antonelija, možda znate, on je 23. Znam, stiže u Formulu 2 već. Instant iz evropske formule, regionalne zapravo, on preskače Formulu 3. On je velika zapravo potencijalna zvezda Mercedesa u njihovoj školi i pratimo ga. Kada sam vozio Italiju, on i ja smo zajedno vozili u timu. I to je bilo zanimljiva situacija zato što mi nikad nismo imali toliko para da se takmičimo sa njima i onda smo uvek imali svoj kart i nikad nismo bili u velikim timovima i taj njegov tim Energy Course, kada smo bili mali, taj njegov tim Energy Course, on je vozio za njih. I za njega su uvek znalo da je bio glavni vozač i da će doći u Formulu 1 jer već od kad ima 8 godina ga je sponzorio Mercedes.
i taj njegov tim je video da sam ja dobar vozač i da nisam imao te neke predispozicije i onda su nam dali karting, rekli su izvolite karting, ne možete da budete s nama u šatoru zato što ne plaćate koliko i oni, ali možete pored nas da stanete u manji šator i mi ćemo vam dati karting za džabe. I tu prvu trku kada su nam dali karting za džabe, finalu sam ja startao prvi i Kimi drugi i na kraju smo završili, on je pobedio, ja sam drugi završio i prva trka sa njim. Svaka čast. Ali zaista svaka čast, Deki, ja znamo koliko su to retke priče u automobilizmu ili motociklizmu, svaka čast, ali zaista. I imamo mi puno pitanja na tu temu, pošto sam si rekao, sponzorstva, novac i tekako igraju veliku ulogu. Iz te perspektive ti si trenutno u kartingu, ali ajde možda ja volim da skočim odmah u priču. Šta je plan za budućnost, znaš, i koliko zavisi zapravo od sponzora, bilo kakva priča za 2024. Pa u ovom trenutku sve zavisi od sponzora, zato što sad ti sledeće stepenice, da kažem, u karijerama su uvek formule ili ti veći bolidi. Sad ide Formula 4 i to je 10 puta skuplje od kartinga i to mi sami da finansiramo je gotovo nemoguće. Sada ja sam, kad sam pobedio, sada dobio sam test u Formuli 4 i to će se valjda održati u Bahreinu sledeće godine i to je neka poznata Winfield škola, ali to nije neki tim i onda od toga mi nemamo neku predispoziciju da nastavimo napred ako se tu dobro pokaže. Da, dakle, bez obzira na rezultat, šanse zapravo su vrlo male ukoliko se ne obezbedi sponzorstvo. Pretpostavljam. Inače, ponavljam, nismo dogovorili, prosto Deki ja znamo već igru celu, već decenijama, tu se manje više ne menja, menja se samo brojka ili broj nula koji vam je potreban, ali opet, da li ikakvu šansu imaš ukoliko ostvariš neki dobar rezultat, makar da kažeš ljudi, ovo je moj trkački CV, ajde da vidimo šta možemo da uradimo. Znaš, da li, jer ako ne otvoriš jednosede sada, da li razmišljaš možda o sportskim automobilima? To niko ne voli da ga pitam ko je rasni trkač. Znači, poslednje što želiš je da kažeš, e, u jednosedu sam, otvoreni su točkovi, a mi te pitamo o sportskim automobilima, ali deluješ mi kao racionalna osoba. Svestan si da ukoliko se ne otvori jednosedi, to je ipak i dalje fantastično jedno takmičenje. Ljudi, da ne pocenjamo, znaš, Le Mans, na primjer, ili nešto slično. Da li uopšte razmišljaš ili je fokus jednosedi i mora tako biti? Pa u ovom trenutku samo jednosedi. Okay. Ali vidjet ćemo. Ako se to ne ostvari, vidjet ćemo šta će da se desi. Da, evo sad smo imali vesti, ajde, ja se nadam da ćemo tokom par nedelja imati priliku sa Andrijem Kostećem da pričam, on je testirao za Van Amersfoort Racing, sada Formula 4, ali opet sve to zavisi od toga da li možeš da obezbediš sponzorstvo ili ne, ali vaše priče su nam mnogo zanimljive. Tvoja konkretno, ti si, ako sam dobro razumio, ti si mu bio i mentor, ako se ja ne varam, ili tako? Tako je, cele ove sezone smo on i ja vozili zajedno u timu, išli smo na sve brodske trke zajedno i ja sam bio njegov trener, da kažemo. Okay. I stvarno, kroz ovu sezonu je stvarno mnogo napredovalo, s obzirom da je on krenuo pre dve godine, je mnogo se dobro pokazao i sada krenuo u formulu. Ja bih volao nekako zajedno sledeće godine da odemo na te evropske trke i zajedno da im pokažem. Ne, to bi bilo super, ali dobro, to je Andrina priča, da ne skrećemo s tvoje. Ne, vidi, lepo je čuti, počuo sam čak i da ukoliko sam, dajte sad, da mada su to sve naši drugari, Sim Master Racing, da mislim da je zvao tebe, zapravo Andriju, Filipa Jerića i ne znam još koga da vozite zajedno zapravo virtualne trke, ako sam dobro zapamtio. Sam u pravo ili sam samo na pogrešno načuo? Jeste. Trebali smo sada, evo, ja, Filip Jenić, Andrija i Kuckov Kiril, on je FIA šampion. I on se preselio sada u Srbiju i dogovaramo se zajedno, dođemo svi da vozimo malo formulu na simulatorima, da vežbamo. To vidi, to mnogo dobro zvuči, kakva opaka ekipa, četverac, jedan vrlo ozbilj. Vidi, mi imamo jedan ovdje play seat, nećemo te mučiti, ne brini, Filipa smo maltretirali, ali u svakom slučaju da lepo čuti, ok, postoji zajednica, družite se, sve se više priča o tome. Da li ima bilo kakvih naznaka kada je reč o sponzorstvima, da li se iko javlja, da li se išta spominje ili da odmah apel uputimo javnosti? Ljudi, evo ga Andrej, ne znam šta da vam kažem, dakle imate njegov Instagram nalog, ispratite, ako niste na našem ispratili, nađite ga. Koji ti Instagram? To vidi, Instagram je sad od prva stvar koju svi te pitaju. Petrović, donja crta Andrej. Eto, ljudi, pa ko evo, može ja ću da... prvi. Ja sam već zapratio, vidi, već sam obavio funkciju i iz te perspektive nije šala. Znam da to ponekad zvuči kao, ok, pa svima nam treba. Da, treba, ali ovo je skup sport i zašto investirati? Zato. Zato što je to, evo ja ću da prodajem priču, ako nećeš ti, ja ću vrlo rado. Jel imate bolji marketing u kontekstu da li države, da li ljudi, da li znanja, da li jedne osobe u krajnjem slučaju? To,
uvek vrati, nešto vrati. Dakle, iz te perspektive imaš našu punu podršku, mi ćemo da pričamo o tebi, evo i sad pričamo, ali bitno je i mislim da si to napomene zato što tu je stepenica na kojoj se obično zaustavljaju ljudi. Karting i onda taj sledeći skok baš bude zanimljiv. Si testirao do sada Formulu 4 ili neku drugu jednosed, si imao priliku da voziš ili tek čekaš taj prvi test? Nisam, nikada ništa nisam vozio na velikoj stazi za automobile ili jednosed, taj, to mi je uvijek bio san, da kažemo, i taj jednosed sada probam, to će mi biti ostvarenje sna. Dobro, vidimo. I sad. Vidi, gledam Dekija, ja mi već, ko zna šta nam se kuva u glavama. Ne možemo ništa mi da ti obećamo, ali ima da, ako ništa drugo, da upalimo razglas pa da pričamo o tome. I, je li ima sad konkretno plan, ako je to potvrđeno ćeš testirati ili je samo na nivou za sada dogovora nekih osnovnih? Potvrđeno je da treba da bude osnovan taj test, sad datum nije još potvrđen. Dobro. I to treba da se dogovorim sa tom akademijom. Trebalo bi početkom 2024. da se to odvije, pa ćemo da vidimo. Dobro, svesna si da ćemo te mi pitati i zvati te gde god da si, da nam se javiš, da kažeš i po ovoj publici da kažeš šta se događa, da ne bude samo priča o trofeju, koliko god da je veliki, da se na tome završi. Znaš, ja bih volio da ovo bude zapravo tebi isto odskočna daska. Jesu reagovali mediji u Srbiji, pa i generalno, da li su reagovali na tvoju pobedu? Jesu, kako nisu, zvali su me, već sam bio u gostovanjima na razvrsnim emisijama, televizijama, bio sam super. Na RTS-u, Pinku i Prvoj. Tako da vidjet ćemo, svašta može da se desi. Ove godine kad već pričamo o tim sponzorstvima... Pričaj, udri. Mi je mnogo pomogla Alta banka i kroz kraj ove sezone na evropskim prvenstvima možda ne bi mogli ni da odemo sad na ovo grand finale da mi oni financijski nisu pomogli, jer sad u Srbiji kolektivno je malo financijski opala ta, kako se to kaže? Moć, da. Tako je. I sada... Kako to funkcioniše u formulama? To sve zavisi od sponzora. Zato što ima tri šampionata u formuli, tri glavna šampionata, da kažem. Ima italijanski, španski i taj centralno-evropski. Sad, koji ćemo šampionat da vozimo, ili da li ćemo uopšte da vozimo, to nam sve znači od sponzora. Zato što taj italijanski, on je taj svetski šampionat i za njega je ubedljivo najskuplje i najveće financije su potrebne. I za njega oko 500.000 eura košta sezona. I onda je najslabiji taj šampionat od ta tri je taj centralno-evropski. I za njega je dosta jeftinije, da kažemo, ta jedna sezona je oko 100.000 eura. Ali da se uporede ta dva šampionata, uopšte ne može da se uporedi. Naprimjer, taj italijanski šampionat je vozio Antonelli. Naprimjer, svi sada vozači koji su rasprostrani kroz te kategorije Formula 4, Formula Regional i Formula 3, evo i dva sada Antonelli, svi oni su vozili sa mnom u kategoriji. I svi smo mi nekad se zajedno trkali na stazi i sad ja njih kad gledam na onom televizoru Antonelli u Formuli 2, samo mogu da zamislim da sam, na primjer, nekada imao predispozicije kao on, gde bi možda mi bili, ali sad, ko bi kao vidi, da. Ako neko zna, znaš ko je stajao na pobjedničkom postolju, ali ispod jednog našeg drugara, pre svega Dehijev veliki prijatelj Miloša Pavlovića. Jenson Button, da. Ali opet ista priča. Jenson je imao neke druge mogućnosti i to nije kukanje, to je tako, prosto činjenično stanje. Da, dobro, to je baš kad je bio taj svetski kup, treći bio Giorgio Pantano i to je otprilike slična priča kao sa Antonellijem. Znači, Giorgio Pantano je imao jedini od njih trojice na pobjedničkom postolju ima Mercedesov logo na kombinezonu. Miloš i Button, goli kombinezoni, samo da, proizvođač kombinezona. Da, čak ni Button nije imao. Buttonov tata je zapravo bio taj koji na kraju skupljao pare. Ali eto, nekako jednostavno putevi moraju se otvore, naravno, Button pre svega, zato što je Britanac, jednostavno neko ko je prohodnost lakša i sam znaš evo koliko Britanac je bilo sad na ovom svetskom finalu. Jednostavno, to je ta zemlja, dakle, to sve potiče i nekako lakše je kad si svestan da je takva situacija, da se nekako boriš tim. Ali eto, kažem, i taj Pantano, on je dogurao do Formule, to je GP2 tada, Formula 2 i to je to. Da. Jednostavno, nije dobio nikad pravu priliku u Formuli 1, iako je od tih nekih početaka imao te, da kažemo, prave sponzore. Tako da nije sve ni u tome. Jednostavno, mora nekako da imaš sreće da se svi ti putevi otvore, ali u principu moraš da radiš na tome da bi se to tako izdešavalo. Ali generalno me zanima vezano za ovaj Rotax, koliko on ima težinu u tom karting svetu, sad ti kao, da kažemo, svetski šampion u tom takmičenju, ti si 125 senior max ta kategorija. Vidio sam tamo da je bilo neki 10 kategorija, ovo je, da kažemo, vrh, je li tako? Tako je.
Pa ovo je najbolja kategorija. Meni što se sviđa kod Rotaxa jeste što mora da se kvalifikuje za to svetsko. Sad neko, ako hoće da vozi FIA svetsko prvenstvo, samo treba da plati timu i da vozi. To meni po meni nema smisla, jer za svetsko mora da se zasluži mesto. I sad od hiljada i hiljada vozača, svi mora da pobedi neki veći šampionat ili ako mu je država velika kao Britanci, pobedi svoj šampionat i kvalifikuje se za svetsko. Sada, u tom svetu kartinga Rotax mnogo raste, zato što su svi ukapirali da je FIA postalo je preskupo. Naprimjer, sezonu u FIA košta isto kao sezonu u Formuli 4. I onda je svima bolje da se uče u kartingu, da se izveštavaju u Rotaxu i onda kada pređu na neku veću te jednosede, već imaju i trke kao trke u Rotaxu, po meni su bolje nego u FIA. Zato što svi imaju slične kartinge, slične motore, to sad pričam na svetskom. Kada odemo na evropsko, to, tu isto ima svako svoj karting i tu i dalje dolazi malo problemi zato što britanski timovi, oni drže tu monopol. Zato što oni imaju najviše vozača i onda imaju najveće timove, najbolje motore i onda opet tu mnogo imaju razlike u tehnici. A kako je tebi tekla ova sezona? Gde si sve bio, gde si sve nastupao? Jesi tu imao prilike da, da voziš sa, sa tim rivalima koji si sreo u Bahreinu i kako to je sve izgledalo ove godine? Ja sam sa njima se već trkam par sezona i svi smo poznati jedni drugima, znamo kako se trkamo. Ove sezone sam, započeli smo sezonu u Rusiji, Andrija Kostić i ja smo bili zajedno i tu sam uspio da pobedim svoju prvu trku sezone. To mi isto bila prva trka u Rusiji, tako da to je bio dobar start sezone. Onda kako je oticala sezona, pobedio sam centralno-evropski šampionat, sportstil šampionat i srpski šampionat također. I na evropskoj sceni nismo bili baš najbolji, baš zbog tog problema do tehničke te stvari, zato što mi odemo sami, odnesemo kombi, jedan šator, naš karting protiv Britanaca koji imaju po vozaču tri mehaničara, inženjere, četiri motora i šta mi da radimo tamo protiv njih. I tamo sam se vozio oko 15. i baš nam nije bila najbolja sezona, osim toga što smo pobedili te centralno-evropske i srpske šampionate i to u Rusiji. Kad smo gledali na evropskom protiv tih najboljih vozača, nismo bili baš zadovoljni. I onda sad kada smo otišli na svetsko, gde svi imaju iste kartinge, morali smo nekako da im pokažemo da, da nije sve do, to jest da je većina do kartinga kada odemo na te evropske trke. I sada kada smo svi imali iste kartinge, e onda i dolazi vozač do izražaja. Tako je. Reci mi koliko si ukupno imao trka ove godine, ono kad sabereš sve. Nisam brojio iskreno, ali mislim oko 12 ili 13 trka. Je li to dovoljno bilo? Mislim, jesi zadovoljan kalendarom kakav je bio ili je možda trebalo još nešto? Ili... Pa nisam baš zadovoljan, zato što, evo, sad poredimo sa tim Britancima. Mi vozimo taj centralno-evropski šampionat, to ima 8 trka u godini, pored toga vozimo i srpski šampionat koji ima 4 trke u godini. Ali taj srpski šampionat se vozi po srpskim stazama koje nisu klasifikovane po tim evropskim nivoima i onda ne možemo... To nam nije dobar trening. Nema ni vozača dovoljno i onda kad odemo na te evropske trke, gde ima mnogo vozača, i ove godine sam vozio tri evropske trke, jedna je bila u Španiji, jedna u Belgiji i druga u Francuskoj, u Le Mansu isto. Tako da to je bio baš lep nivo takmičenja u Le Mansu, ali ni na jednoj od te tri trke se nismo baš najbolje pokazali. Ako smem ja da pitam što? Šta je? Je li opet ista priča? Znaš, zato što ima tri elementa. Ok, novac očigledno nedostaje, ali kad se to postavlja pitanje, šta je to što ne može da se priušti? Gume, karting, inženjeri koji će da pripreme karting i peta stvar, spomenuo si putanje kada si prvi put bio na svetskom šampionatu. Znaš, to je nekih pet osnovnih elementa. Ok, ajmo redom. Gume. Jel imate dovoljno guma? Koliko god su ludo to možda zvučalo. Ja znam koliko su ljudi imali problema s gumama, pa otprilike ljudi dođu po treningu jedan set guma ili koliko im već dozvoljava pravilnik, a neki voze celog vikend na jednom setu guma, a to baš neće daleko da ih dovede. Jeste. Gume su deo problema, zato što svaku drugu vožnju ili ti sesiju kada izađemo na stazu trening, ti Britanci ili ti, reći ćemo Britanci, zato što se oni voze u brat. Da ne bude da je nacionalno nivou, da. Konkurenti. Konkurenti. Ok, konkurenti. Oni svaki drugi trening stavljaju nove gume. I to samo po sebi je skupo. Ali najveća stavka gde, da kažemo, gde novac ili ta tehnika dolazi do izražaja jeste motor. Sam motor, tuning motora, ti konkurenti imaju najbolje... Lepo rečeno, lepo. Ti konkurenti imaju najbolje tunere motora i onda ti tuneri rade za timove. Taj tim koji ima 10 vozača, mi svi moramo da rentamo od tih nekih tunera koji se nalaze na stazi. Taj tim
i taj tuner koji sarađuju zajedno, naravno da će taj tuner da da bolje motore tom timu, zato što on ima 10 vozača i to mu je posao, naravno, tomu izvor prihoda osnovni. Neće nama da da koji sami dođemo, i umesto njima koji imaju po 10 vozača u timu. I onda kada oni dobiju bolje motore, to u kartingu, u Rotaxu pogotovo, su jako male razlike, u desetinku dve. I onda kada oni imaju dve desete na motor, ako su dve desete po krugu brže od mene, ja ne mogu da se vozim u top 5. Jedno pitanje, ajmo da produbimo temu dalje. Rotax je austrijska kompanija. Inače, Rotax je čuven po proizvodnji zapravo motora za lake letelice, lakih motora generalno, što dvotaknih, što četvorotaknih. I u kartingu Rotax, neko za nas što volimo točkove, Rotax je sinonim zapravo za karting trkanje. Čisto da budemo jasni, to su vrlo ozbiljni motori, sofisticirani motori. I nisu pravljeni tek tako. Sve je počelo tako što smo skinuli motor s nečega. Da li sa kosilice, otprilike, ili sa motocikla, ali ovo su ozbiljni profesionalni, zato je taj Rotaxov kup toliko važan između ostalog. Ali šta ti tuniraš? Ajmo da odemo dalje u detalj. Šta je to konkretno što ti, šta radiš to na motoru? Ajde, razbijem i tu taj mit za one koji ne znaju. Šta je tuning motora? Znaš, šta mu ja radim to? Ranije smo se bavili karburacijom 90-ih, otprilike, pogotovo na dvotaktašima. Karburacija i što voze tako što im je desna ruka stalno na motoru, pa zato što stalno on vrti karburaciju zapravo. Šta vi trenutno radite? Pa, mi ne radimo ništa. Zato što ja se uopšte ne razumem u motore, ili je to toliko kompleksno da, znači, prvo, kada ti tuneri rade motore, oni ih otvaraju, pa svaki deo po deo, malo neki deo obruse da bi bolje imao protiv goriva, radi isto i na karburatoru, svašta. Mi sada kad smo bili na svetskom gde ne sme ništa da se radi, tek smo poslednji dan pre finala otkrili da na power ventilu, koji posle 12.000 obrtaja dodaje snage, da na tome ima jedna caka gde treba da se zavrne dva puta. Tu toliko ima malih caka da ja sada mislim 10 godina da se bavim oko tih motora da ne bi mogao da naučim. Ali zato sam ti pitao, da je više trka, u toj konkurenciji više bih tih caka možda saznao i bio spreman za to. Upravo zato, znači sve je povezano. Što više trka, veće iskustvo, naravno. I izvini sad ja opet na temu putanja. Ista priča koji Dekijeva. Kada voziš sa ljudima koji imaju druge putanje, kaže čekaj, šta je to što ja ne znam u ovom trenutku, koliko ti je to, naravno, koliko si napredovao ove godine zahvaljujući činjenici, bez obzira koliko je bilo trka, da si imao priliku upravo da posmatraš druge kako voze u istoj kategoriji. Pa, to oko putanja, prvi put kad smo otišli na svetsko, tu sam vidio veliku razliku, zato što mi do tad nikad nismo otišli na te velike neke staze od 1200-300 metara. Mi smo ih vozili na stazama od 600 metara. Da, i sa tim nekim fine staze, da ponovim još jedno, Međunarodna automobilska federacija ih daje, licencira ih praktično i dobije njen sertifikat i postoji vrlo striktno pravilo kako možeš uopšte da dođeš do toga da si sertifikovan. Znači, samo da se razumemo, to je baš ozbiljan skok i skoro su duplo duže staze nego što se kod nas voze. Tako je. I onda te izletne zone, kako to, tada u tom trenutku sam gledao kako ti vozači koriste u stvari stazu, kako nas učili od linije do linije, ne na kordolu preko, to jest pasica, kako god želiš. Ja to zovem kordola. Kordola, sve na vredno. Kordolu, preko kordole, i u tom trenutku mi je to bilo baš čudno. I onda kako je proticala, naravno, karijera 2-3 godine, sad mi je to postalo skroz normalno. I evo sad, na primjer, kad odemo na svetsku, mi imamo samo 4 treninga pre kvalifikacije. I onda mi je bitno od prvog treninga da ja znam koje se putanje idu, kako se ide, preko koje kordole, i morao sam od prve sesije da budem na tom nekom svetskom nivou. Zato što ako meni treba dve sesije da se uvozam, i nije mi vožnja na tom nekom dobrom standardu, mi nećemo stići da namestimo karting. Jer tu je najbitnije naštalovati karting. I onda, kakav redosled imate kad dođete na neku stazu, posebno ako ste negde prvi put? Koji je tvoj sistem pripreme za stazu i šta onda prenosiš ekipi ili obrnuto? Kako se spremate? Znači, tim smo tata i ja. Meni je tata mehaničar, ja sam vozač i tako idemo svuda. I onda, ja volim pre nego što odem na neku novu stazu da uvek pogledam neki YouTube video, nađem neki vozač kako je vozio, čisto da se upoznam malo sa stazom. Pogledam neke trke na kojim mestima može se obilazi, na kojima ne može. I onda kad odem, već imam ideju otprilike kako to treba da izgleda. I onda prvu sesiju nam je bitno samo da nađemo pritisak u gumama, jer je pritisak u gumama jedna od najbitnijih stvari u kartingu. I onda odatle krećemo da radimo na setupu kartinga, na naštelovanju, da li mi više treba gripa napred, nazad, da li smo prenos stavili dobar, da li želim karting da mi brže ide na pravcu ili da bolje potežem iz krivine. Ima tu milion malih stvari koje smo morali u 3 treninga da nađemo. Jasno, ali dobro, to je iskustvo i za vas, kao tim. Da. Tandem.
Čuveni balans. Da. Prvo idemo, okrećemo prvo od guma, onda idemo na balans, onda idemo na sve ostale stvari. Ali dobro, to su baš velike iskustva. Čekaj, ajde ispričaj nam sad kako ste onda pokorili ovu stazu, šta ste sve tu radili do tog finala. Rekao si da niste bili toliko brzi u finalu. Inače, samo da kažem, ti si došao sam večeras. Sam. Da, okej. Okay. Čisto da se zna, nema tate, nema mame, nema, niko nije došao, ti si svoj čovek koliko vidimo, ali ne, simpatično mi je zato što samo mi je zanimljivo iz perspektive toga ko će se sve pojaviti. Dolazi sam Andrej, nema tu šta, ako mogu pobedimo kartu, šta, studija kamera, ne znam, to ćemo lagano da rešimo, ali svaka čast, izvini, ali detalj koji možda ništa ne znači, ali mislim da je to mnogo bitno zapravo. I izvini, da se vratimo sada na ovu priču, šta ste radili kroz te trke gde niste bili toliko brzi, šta ste naučili u tim trkama? Ili se nešto desilo na kraju samo? Pa, znate kako, do kvalifikacija mi smo tražili, nismo uspeli da nađemo najbolji pritisak u gumama. I namestili smo mi šasiju da to izgleda kako treba, ali onda kako su krenule trke, ja sam se kvalifikovao 14. u mojoj grupi, to je bilo 28. sveukupno. Kako su krenule te kvalifikacione trke, zeznuto je bilo doći do prvog mesta, zato što ja kad obiđem nekog vozača nisam bio dovoljno brz da mu pobegnem i da stignem nekog drugog. I onda sam uvijek završavao oko 10. I kada smo došli do polufinala, to je bila trka prefinala, taj jedan mehaničar, jedan Rumun, nam je pomogao, rekao nam je taj trik za power ventil. Hvala mu. Tako je. I kada smo to naštelovali, stvarno smo krenuli dobro da idemo. I od tog polufinala smo imali dobru brzinu i znali smo da u finalu svašta može da se desi. Ali sam baš daleko startovao i onda smo morali da se nadamo čudu. Ali sam znao da imam brzinu da se vozim sa prvima, što nam je najbitnije bilo. Jer bez te brzine, evo na primjer pre 2 godine na svetskom prvenstvu, ja sam startovao 6. u finalu. I baš sam bio blizu, znao sam da imam veliku šansu, ali tada nisam imao brzinu da se borim za prvo. Ja sam startovao napred, ali mi je falilo 2 desete do prvog. I kroz 21 krug trke brzina mnogo dolazi do izražaja. I tada nisam ni završio trku, ja sam izašao na 3. mesto, imao sam mesta iza 200 metara, ali kada su me stigli ostali vozači, jedan po jedan kad su krenuli da me obilaze, i onda sam samo krenuo da padam kroz tu grupu i nisam ni završio trku na kraju. Kad kažeš brzina, samo da objasnimo, brzina koja? Brzina na pravcu ili brzina generalno, kroz krivine, kroz sve, brzina? Pa ja kad kažem brzina, to gledam kroz brzina krug, kojom vreme. Brzinom, vreme, tako okay. Je, za koje vreme obiđem jedan krug. Dobro, čisto da budemo precizni, o čemu tačno pričamo, pošto to je za tebe žargon, to je tebi uobičajeno, ali da i mi da znamo, i svi zajedno koji su sa nama da znaju. E ljudi, ako imate neka pitanja, samo udrite, i mi ćemo svašta pitamo, Andrej ne zameri, neće biti samo priče o vožnje, moram malo da digresiram, što se kaže. Jel pratiš Formulu 1? Pa, ove sezone malo slabije. Pratim, uvijek ispratim neku trku, pogledam highlightove kada se završi trka, jer uglavnom se nama poklapaju neke trke kada oni imaju i mi vozimo, i onda kada dođem kući pogledam, ali nije mi bila toliko zanimljiva ova sezona, jer ne volim da vidim jedan vozač stalno da dominira ili ti tim. A kada pogledaš Formulu 1, prvo ajde za koga navijaš, ili imaš omiljeni tim vozača nekoga, ili je to nepostojeće? Pa, meni najkompletniji vozač, to jest najkompletniji vozač jeste Max Verstappen, ali kada gledam ono kao osobu, najviše mi sviđa Lando Norris i onda navijam za njega, jer mi je glupo da navijam za nekoga ko se vozi uvijek prvi i onda volim za Lando Norris. Imaš podršku tamo, iza tribine, Johnny te podržava, imaš aplauz. Dobro, dakle, Lando Norris. Dobro, to jednoga McLaren, treba sklopimo McLaren deki ove zime. Dobro, Lando ove godine, pa dobro, nije bio loš u drugom delu sezone, i bilo je tu lepih momenta. Jel gledaš još neke sportove? Kao ne znamo. Pratim. Ranije sam volao da pratim MotoGP. Ove sezone nisam mnogo pratio. Ali od kada je Rossi prestao da vozi, tad sam malo slabije počeo. Jer mi se mnogo sviđala ta ekipa kada su vozili Rossi, Lorenzo, Marquez i Pedrosa. Mnogo mi se sviđao taj rivalitet između, na primjer, Marqueza i Rossija. I ja sam uvek navijao za Marqueza. Mnogo mi se sviđa njegov stil vožnje. Nekako me podsjeća čak i na Verstappena, jer obojice imaju taj neki agresivni stil vožnje. Ali ove sezone nisam mnogo gledao, zato što bolelo me da ga gledam kako pada svaku trku. Ali sada kada prelazi u Ducati, to mi je jako zanimljivo i morat ću da gledam sledeći sezon. Evo ti ga još jedan navijač, da diže ruku. Ali možeš sad kad smo već u toj priči, pošto vidim kako analiziraš vozače, vezano za ovu tvoju grupu kartingaša, ili bi mogu sad možda da nam otkriješ iz neke tvoje perspektive, čisto da bismo i mi pratili neke imena za koga ti misliš da bi možda mogao da bude u budućnosti onako... Baš dobar. I na međunarodnom nivou, da. I na domaćem, regionalnom, kako god. Da. Pa,
ima dosta sad vozača koji imaju potencijale. Naravno, ako gledamo iz kartinga, ne mora da znači neko da će biti brzo u formuli. Naravno, tako i uglavnom, vozači koji se voze prvi u kartingu su brzi u formuli. Ali, evo, na primjer, Kimi. Za njega smo uvek znali da će biti dobar. Sad ima i vozači novi u Formuli 4, Lindblad, sad mislim da prelazi u Formulu 3 i on je isto vozio sa mnom karting. Svi ti vozači koji su u kartingu bili dobri, za koje se uvek se znalo da će oni da napreduju i zato su ih uzeli ti veliki neki da, timovi i akademije. Da, u stvari te niže kategorije jednose da su stvari to sito prvo. Tako gde je. Su stvari prođe da stvari da vidiš da li vozač prvo, da li je zreo za taj napredak dalje u jednosedima i generalno da li može da, ono što mi stalno pričamo, nije samo čista vožnja taj parametar koji odlučuje, nego ima tu mnogo nekih drugih faktora. Naravno. Tako, jel imaš možda sad sa ovog Rotax skupa, jel tu ima neko da se možda još izdvaja uz tebe? Neko ime, onako čisto da možemo da pratimo. Pa uz mene, eto ima jedan Kai Rillerts, Belgijanac, on je isto jako dobar. I dobre rezultate ove godine je celo ostvario, tako da mislim da će oko sledeće godine pređu te jednosede da će biti dobro. Misliš da i on se bori da pređu? Mislim da će nije, imati nije šansu, baš tako da. Lako, da. Jel, zanimljivo je da Lindblada izdvojaš, to mi je baš zanimljivo. Marvin Lindblad, ili tako jest. Veš? Da, ali okej, okay, to hoću sad da zapišem, deki, dakle, da pratimo na tvoj savjet, što kaže deki, baš to, pa da, analiziraš da neki to. Repor, da. Da, a kada je reč o domaćim vozačima, nisi jedini koji je zapravo osvojio titulu. Krenuli smo od tebe, ti si poko seniorskoj konkurenciji. Da, bilo nisi bio sam u Bahreinu, čisto spominjemo i ostale momke tako, koje su bio. Bila je naš četvorica, reprezentacija Srbije, sačinjavala se od Davida Matlaka. On je isto osvojio, on je osvojio drugo mesto, u da. Električnom kartingu, to je sad novi koncept koji Rotax uvodi i žele to malo da proguraju više u sledećim sezonama. Bili su Uroš Bogdanić, on je isto jako dobar uspeh, sa 36. se probio na 16. mesto u finalu i bio je Nikola Tošić. On je za malo je promašio da uđe u to finale, ali ovo je bila posljednja trka u kartingu i on prelazi u kola sledećeg godine, tako ćemo ga gledamo. Da, Nikola je bio sa mnom na grobniku smo vozili, bio i tata Aleksandar. Znači, da, to ti je, da. Deki je reči ovde iskusan, ja nisam, vidi, da, on je vozio 4 da, sata grobnika, tako da vidi, to je... Pa dobro, vidi, delovi Twinga su tu negde. Tu su negde posejani po studiju. A nije, da. To je samo jedan incident koji se desio tokom celog trkačkog vikenda. Ja sam samo dva treninga, možda. Tako je, i u virtualnom, jel te, sistemu su da. Se takmiče. Ti. Izvolite. Ne, molim. Imam pitanje za virtualno. Isto je pitanje. da li treniraš u simulatoru? Pod jedan i dva... Da li misliš da neko učešće eventualno u e-sports takmičenjima može da ti pomogne u kontekstu toga da se negde istakneš? Jer to je malo drugačija situacija, koju sad imamo brojne skandale po pitanju i prevara i toga kako se organizuje šampionat, ali bez obzira, da li može da ti pomogne eventualno takmičenje neko u simulatorima da kažeš ok, možda nemam sredstava u ovom trenutku, ali ajde da negde budem prisutan za ono što želim da postignem. Sad, izvini ako pitan teška pitanja, ali... Nećemo ti pomoći ako te pitamo laka Naravno. Pitanja koje te nigde neće odvesti. Iskreno, to me baš zanima. Sad, u simulatorima da se probijem i da od toga steknem neka sredstva da bi nastavio dalje u svojoj karijeri, mislim da je to gotovo nemoguće, zato što za to moram mnogo vremena da se odloži. I ja sada, pored mojih trka u pravom životu, nemam vremena za to. Ali sad, da li mi pomaže simulator na trkama? Ja, evo, prvo kad sam došao iz Bahreina, čim sam čuo da imam test Formula 4, ja prvo što sam otišao sam u Seamaster da probam kako to izgleda, kako izgleda ta staza i kombinacija te staze i te formule. I onda uvek mi pomaže to da steknem neki čisto parametar, gde otprilike se koči, jer za to je realno jako, na kojim mestima se koči, gde, kakve su potanje i za to su te igrice, to jest ili ti virtualni svet, jako realno. Krenulo od igrica, nema tu šta, to je postalo simulator, ali realno sve je krenulo od igara, davno. Tako je, ali sad, ja nisam neki mnogo veliki ljubitelj tih simulatora, zato što ja koji sam došao iz karting trka, meni je taj osjećaj mnogo bitan, taj G sile, kada uđem u krivinu, da osetim kada zadnji kraj kartinga želi da mi iskliza i to na simulatoru nema. Jedino ti neki motion simulator i to još uvijek nisam probao, ali na simulatoru kada gledam da li će zadnji kraj da mi, na primjer, iskliza, uvijek to moram da gledam po da li će ekran da mi se pomeri ili ne. I onda mi taj osjećaj, taj deo simulacija mi se ne sviđa.
Naravno, nedostaje, što kažu motociklisti, stražnica ti je najvažniji pa element u celoj priči. Što, kroz nju sve osjećaš šta se zbira s motociklom. Moraš neki žiroskop da imaš. Tako je. Balans. Balans. Ili balans, ne znam, zavisi ko, kako kod koga. A, spominješ druge obaveze. Koliko ti imaš godina? 17. I koje su ti obaveze? Pa u ovom trenutku najviše škola, zato što kada nismo na trkama, ja mnogo izostajem iz škole i onda kada dođem, onda moram sve to da nadoknadim. Sada sam dosta išao po medijama i zato nisam imao baš dosta vremena u posljednje dve nedelje da bi malo promore visali ovo svetsko prvenstvo. I pored toga treniram, idem, imao sam privatnog trenera do prošle godine, godine sam krenuo sam da treniram. Idem 2-3 puta nedeljno u teretanu i da bi kondiciju održao, znao sam da su borilački sportovi mnogo dobri za kondiciju i onda sam krenuo na MMA čisto da bi kondicija mi bila što bolje. Dobro. Da, da. To je lepo čuti, da me baš zanimalo zanimljiv kako držalo da, da, kondiciju. Da. A u kojoj si školi? Izvini, izvini. Koji si školi? Najde, ajde prošao školu pa ćemo onda, da. U ITHS. Šta je ITHS, mi smo ovdje matori ljudi. Nama to, ne, kod nas to nije podstojalo, tako da je dobro, saznaćemo. ITHS Comtrade nalazi se preko puta Buvljaka i sada sam u trećoj godini srednje škole i imam sreće što baš dosta mi pravdaju časove i imaju razuma za to što ja idem na trke, što sam sportista i stvarno me dosta podržavaju. Super. Još mi razredni mi je jako dobar, tako da uvek možemo da se iskombinujemo kad odem na trke. Pozdrav za razrednu. Pozdrav za razrednu. Da, da, da. Inače, to nije Buvljak, to je otvoreni tržni centar. Otvoreni tržni centar. OTC, da, kad ti neko da kaže otvoreni tržni centar, samo da znaš što je. Hteo sam te pitam vezano sad kad si spomenuo ove treninge i te pripreme, koliko su ovi kartinzi teški za, za vožnju, u smislu koliko iziskuju fizičkog napora? Pa sada neko ko prvi put sedne, posle pet krugova u rentalnom kartingu koji ide 70 na sat, će da umre. Znači ruke će mu otpasti, ramena, jer te, ti mišići koji se koriste kada se voze se uopšte ne koriste ni u jednom bilo kom drugom sportu. Ja sada vidim ja koji sam stalno u treningu po 6, 7, 8 puta nedeljno treniram, kada sednem u kartingu, u karting posle mesec dana pauze osetim kako mi ti mišići rade koje nisam mogao u tom trenutku da treniram. I onda ja sada kada sam u vožnji, kada treniram 2-3 puta nedeljno, sada kada sednem ja mogu da napravim 100 krugova i neću se ni zadihati. Ali za nekog ko prvi put sedne to je neverovatno, zato što je direktan volan, nije kao na kolima, jer na kartingu svaki milimetar pokret volana znači. I onda kada oni misle ima servo to, pa kad krenu da ga namotavaju, odmah izleću. I onda je mnogo teže, mnogo treba veliki osjećaj na volanu, zato što tebe treba ti mili pokreti da se kontrolišu. I tako to je meni čar karting. Da, ovaj, mislim, generalno si, ovaj, jel ti iziskuju pripreme tokom čitave godine, upravo to što si rekao, moraš da vodiš računa zbog tih pauza i svega, jel si onako, trudiš se da čitave godine budeš u formi ili ima onako par meseci da malo odmoriš? Pa ja bih voleo što više da budem u kartingu. Ja uvek kada imam priliku da sednem, ja volim da odvozam malo. Ove sezone sam malo veće pauze pravio, baš zato što nismo imali tu neku finansijsku situaciju da odem na te veće evropske trke i onda u pauzama između tih naših trka imali smo po meseci dva pauzu tokom, na primjer, letnjeg rasposta. I ja sam gledao, bio sam na moru i gledao sam trke i radije bi bio na toj nekoj trci nego da sam bio na moru. Jasno. To je u stvari poželjno. To. Gledali smo Maxa koji je testirao Ferrari sad skoro u Italiji. Kad? Pre par dana? 3-4 dana? Pre par dana bilo na društvenim mrežama. Da. Baš, i baš se dopisujemo deki ja i razmišljamo, ovaj čovjek ne izlazi iz automobila, ne izlazi iz trkačkog automobila. Kakva god je mogućnost. Ne znamo, pa i mi bismo tako, budimo realni. Dakle, to je jednostavno strast. Izvini. Pa dobro, strast i potreba, posebno kad si na tom vrhunskom nivou, jednostavno kao što i Andrej kaže, jednostavno moraš stalno da budeš u formi, jer svaka pauza ostavi traga odmah na mišićima. Nema, odmah se gubi tonus. Što se tiče treninga, ili imaš aerobne vežbe, trčanje, biciklizam, nešto od toga, ili to ne stižeš, kakva je tu situacija? Pošto dosta, ja gledam po i motociklistima, i automobilistima, biciklizam, vidim da je jedan od najpopularnijih stavki, ne znam uopšte kakve su kod nas uopšte i mogućnosti? Jeste, ja živim pored Savskog Keja, tako da imam predispozicije da vozim bicikl, ali ja više volim da trčim, tako dobre, da kada imam vremena 2-3 puta nedeljno volim da odem da trčim. Evo, tvoj čovjek, atletičar, ne vredi, dakle, deki, sve čovjek dobro, štiklira. Najjednostavnije. Najjednostavnije. Dobro, ali opet zanimljivo mi, znaš, ko šta voli i čemu pristupa. Svaka čast. Ti si sad, koja, treća godina? Treća godina.
2003. godine, kad to beše neki davno, ali dobro, nekad, vidi, što se tiče da te ja ne učim pameti, ali znanja i školovanja uvek, to je naša, mi baš insistiramo na tome, mi, neki si ti diplomirao? Nisam, nisam kao ni ti. Ni ja, ne, nisam to zbog toga. Mi smo skupljači indeksa. Mi smo skupljači indeksa, pa ima jedan, ali vredan. Niko od nas nije diplomirao, to nije dobro. Ljudi, školujte se, diplomirajte, završavajte škole. Šta te zanima u školi? Moram te pitam. Jel te išta zanima ili je to ja moram u školu? Pa, meni je zanimljiva škola, pošto imam te neke stručne predmete oko dizajna, taj IT, konkretno IT, meni ne zanima puno to kodiranje, ali imamo te neke zanimljive predmete oko animacija i dizajna nekih sajtova, to mi je, na primjer, zanimljivo. Jer to mogu da primenim sada, ako hoću da se bavim u nekim medijama, sada promovišem malo više, znam kako da editujem neke snimke, kako da napravim te neke sajtove ili ako hoću da se promovišem bolje. Dobro, promocija je važna, dakle, je li opet cijel tim, pretpostavljam da si ti, ko još? Ja i tata. Ok, dakle, ja. Pozdrav za tatu, pozdrav za cijelu ekipu. Kako podnosi porodica što se trkaš? Pa, svi podržavaju, baba, deda, mama, tata, mi smo svi jedna ekipa i mi uvek kad odemo na trke svi me podržavaju. To nije baš često kod nekih porodica, ali ja imam baš sreće da me cijela porodica podržava. Mama i tata su mi baš jako velika podrška. I od kad sam krenuo, imalo je trenutaka kada smo želili da odustanemo, ali uvek smo zajedno uspeli da nastavimo nekako i evo, došli smo da budemo svetski šampion. Tako, často. Pozdrav za mamu, tatu, pozdrav, baku, da. Deku i sve koji podržavate Andreja. Pa jeste, to nije mala stvar, to su baš velike stvari. Tako da znamo koliko odricanja mogu biti i svakom času navijamo prosto za vas. Ovako krajnje subjektivno. Ali dobro, sad moramo sačekamo za sledeću sezonu da vidimo kako će biti situacija, šta će se to otvoriti i gde to može da... Šta bi ti najviše voleo? Šta je najrealnije, hajde, da pričamo i o tome? Pa, u ovom trenutku još ne znam ni šta je najrealnije. Jasno. Tako da moramo da sačekamo bar 2024. da dođemo, bar početak godine, pa ćemo tek onda da vidimo ili kada odradimo taj test. Ali ja bi najviše volio tu italijansku Formulu 4, jer to je ipak... Mi uvek volimo da idemo protiv najboljih vozača na najjače takmičenja i to je najjači šampionat u Formuli 4. I tu ako uspemo dobro da se pokažemo protiv takvih vozača, protiv takvih timova, mislim da možemo da dobijemo neku šansu da odmah, na primjer, preskočimo, na primjer, u Formulu 3, ili, jer ja sam u ovom trenutku već zakasnio. Svi moji vršnjaci, svi su već u Formuli Regional ili u Formuli 3. Tako da, ako želim da napredujem ili ako želim da dospem do te Formule 1, moram brzo da idem kroz te stepenice. Da, dobro, to je sad pitanje. Ti si mlad čovjek za nas pogotovo, ali kada govorimo o trkanju, to je to. Dakle, ti si sledeće godine punoletan, jel tako? Tako je. To je, ti si koja si, 2006. godište? 2006. 2006. Tako. O, nisam loš, izračunao sam, čekaj. Brzinu munje. Dobro, ti si samo 30 godina mlađi od mene. Ali dobro. Kada je reč o... Ajde, ja opet... Budućnost, pripreme i tako dalje, i tako dalje. Kada govorimo o konkretno, eto, italijanskom šampionatu, znamo da je on najekskluzivniji. Međutim, spominjao si italijanski, španski, prosti šampionat i spominjao si centralno-evropski, je li tako? Opet, to su, nisu loše alternative ukoliko mogu da se otvore, je li? Ispravi me ukoliko grešim. Naravno, naravno. Ja bih volio bilo kakvu formulu da vozim. Zadovoljio bih se sa tim centralno-evropskim. I evo, na primjer, španski šampionat Formule 4, naš Janić je vozio tamo. Jest. I on je dobre rezultate napravio. Ali ja mislim da je te iste rezultate u italijanskom šampionatu napravio, da bi mu se mnogo više vrata otvorilo, zato što mnogo više tih akademija, da kažemo Mercedes i Ferrari i to, oni su konkretnije na italijanskom šampionatu. I on i ja smo se, na primjer, zajedno vozili u kartingu, on i ja smo se zajedno borili za šampionat, tako da znam baš kako on vozi. I on je uvijek bio brz vozač i žao mi je to što nije vozio ove sezone. Da, to ti se opet vraća na manjak želje i motivacije, već manjak sponzora. No. Pričemu i to, vidio sam jedna tema se potegla u četu. Ima jedno pitanje za tebe, baš vrlo konkretno, ali samo da se dotaknem i te priče o sponzorima, mnogo pitanja na konto toga šta možeš da uradiš rezultatima. Ljudi, možemo da se lažemo, ali mislim da nema potrebe. Dakle, Srbija kao tržište nije velika.
Dakle, koliko god možda nekom izgledala veliko, kada govorimo o globalnim tržištima i generalno onome što je potrebno, evo jedan Novak Đoković, pa nije on postao svetska zvezda na početku karijere, pa je neko rekao, aha, igrač iz Srbije, ajde da ga podržimo jer će nam to doneti veliki marketing. Ne, Novak Đoković je globalna zvezda, dakle to je ono što je njemu pomoglo, ali se suočio sa situacijom, pomoći ćemo ti kad uspeš. Ovde je malo drugačije, ovde moraš da imaš mnogo novca da bi uopšte ušao u određene situacije, to ne znači da je Novaku bilo lakše, samo hoću da kažem da finansijski gledano je mnogo teže iz te perspektive, ne govorimo o psihofizičkim pripremama ili takmičarskom duhu ili bilo čemu sličnom. Tako da iz perspektive sponzora oni moraju da dođu iz regiona, moraju pred svega iz Srbije da dođu. Zašto ja to napominjem? Namerno, nadam se da će neko čuti, zato što je neophodna podrška iz te perspektive i ne samo tebi, svakom od vozača koji dolaze, bilo iz Srbije, bilo iz koje države sa ovih prostora, mi smo tu vrlo balkanocentrični i nadamo se da će iskreno, ovo sad koristim kao klačan EPP, ljudi, Andrej je svoje pokazao, sad treba podrška i s te perspektive ja sam iskreno, eto, lobiram, evo, otvoreno sada, nemamo mi baš mnogo utice, da se mi pitamo, ej da, patreon.com kroz Infinity Lighthouse, vidi, ali jednog dana, znaš, promenit će se situacija, nego samo, eto, da napomenemo koliko je to važno i da, moraju biti sponzori Srbije pre svega, da li će posle neki globalni sponzor da kaže, ej, čekaj, u ovom momku i ovim momcima ima brzine, nama to odgovara, to je već neka druga priča. Ali u ovom momentu, da se ne lažemo, sponzor mora da krene odavde i tek onda dolazimo do ovoga što si rekao, italijanski šampionat, tako te tamo neko vidi. A čak i tada, i kad si uspešan, pitanje je da li možeš da se probiješ bez ozbiljne podrške. Jer tu tek onda počinje glavobolja. S obzirom na činjenicu, ti to sad ulaziš onda u situaciju da se boriš protiv Ferrarijeve akademije, Zauberove akademije, Alpinine akademije, juniorskog programa Red Bulla, juniorskog programa Mercedesa. Sam nekog izostavio neki, kao da ima potrebe da još nešto dodaje. Mislim totem. Da nisi, da. Aston Martin. Aston Martin, da. Prije čemu, Fernando Alonso ima svoj management team, da. Gde je on sila za sebe, gde, pa evo, Bortoleto je osvojio titul, on je njegov vozač. A evo na rukavu je Charles Leclerc na kombinezon. Evo ga, da, tu je. Evo ga, cel. Dakle, govorimo o tome da ulaziš u najveću moguću igru. Ok, ovo je bio EPP, klasičan. Podržite Andreja. Hvala. Ja vidi, to nam je i posao, između ostalog, zašto smo htjeli da te pozovemo. Da, da čujemo tvoju priču, želimo da znamo šta si uradio, kako si uradio, ko si ti, šta si, čime se baviš, ko stoji iza tebe, kakva je tvoja priča, ali istovremeno hoćemo i da pokušamo da ovo bude razglas za tebe, da neko kaže, vidi, Te sitne medije, to je što si posjećivao nacionalno, to. Ovo je prava stvar. Tako je, Andre, tako je, moj čovjek. Vidi se da si u marketingu. Moraš da budeš u marketingu. Ali to je isto jedna stvar. Dakle, ti da bi uspeo, ti na sledećem koraku moraš da budeš fokusiran samo na trkanje. Tu već moraš da imaš ekipu ljudi koji radi za tebe. Dakle, marketing da ti pokrije prodaju, da ti pokrije šta god, PR, gostovanja itd. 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 Jer to se sećam, šta nam je pričao Miodrag Kotur. Kotur stalno govori. Vozač mora samo da vozi. Ne želim da mi vozač razmišlja o tome da li ima dovoljno guma, da li je dobar tuning, da li imamo sponzore, da li će biti plata za mehaničar ili ne, nego da uđe u garažu i razmišlja o stazi. Znaš o čemu pričam, deki, to je tam, jer mi ne pričamo ovde o 2 sekunde po krugu, mi pričamo 2 desetinke. Ako ti razmišljaš, čekaj, da li će imati dovoljno guma za ovaj trkački vikend, ti si već u podređenom položaju. Tako da to rešavaju sponzori između ostalog. Okay. Ja sam završio moj reklamni blok. Tako. Evo, kad smo već kod toga, na primjer, pošto smo ja i tata tim, kada idemo protiv tih inženjera i svih tih velikih konkurenata, on i ja se fokusiramo oko, na primjer, on radi oko kartinga, ja pomažem da menjamo gume, gledamo, ja sipam gorivo, ja odem kupujem tikete, a u ovim velikim timovima oni imaju ljude koji rade to i vozači se fokusiraju samo oko vožnje, gledaju telemetriju, gledaju snimke i to je to, izađu da voze. A mi nismo nikad bili u toj situaciji. Evo, kroz ovu cijelu godinu ja sam i počeo, dosta sam se prebacio na to da učim neke nove talente da voze. Evo, imam sad novog dečaka, krenuo je sad da vozi u Srbiji, Luka Macura, mislim da ima dobar potencijal da nastavi. U Austriji imam jednog dobrog vozača. Evo, prvu trku kada sam otišao da mu pomognem, da mu dam neke smernice, pobedio je. Isto u Švajcarskoj sam počeo, ima jedan vozač iz Švajcarske se kvalifikovao za svetsko sad prvenstvo u toj najmanjoj klasi. Tako da time što sam ja učio tu neku decu da voze, davo im smernice, tim delom toga smo finansirali trke.
Jasno, dobro, ti si zapravo došao u situaciju, čekaj, ti nisi ni počeo pošteno svoju karijeru, ti si već profesor. Da, eto pa u kartingu da kažemo sam došao do najvišeg nivoa, jer već sam 10 godina u kartingu i znam ovaj sport od A do Š. I onda ti neki novi ljudi kada uđu u karting, bitno im je da neko zna da ih uvede, da čisto znaju kojim stepenicama da krenu, kojim putem da idu, jer je mnogo lako da se zbune i da krenu nekim pogrešnim putem. Dobro, to je lepo i ne samo što to je divno zapravo i svaka čast na tome, a i ok, otvara ti neka druga vrata zato što je izvor prihoda zapravo. Dobro, već ovoliko znaš kako funkcioniše komercijalizacija. Dobro. Sad kad si započeo već temu, čisto me zanima kako je ovde scena, da se zahvalim naš drugar Žare Lužajić, on nam je dao tvoj broj telefon iz Karting Akademije Lužajić. Generalno, kakva je slika ovde kod nas? Mislim, ti si upoznat si naravno i onako, eto iz prve ruke možeš da nam kažeš kako ti to sve izgleda i da li tu može nešto se promeni na bolje da ti perspektivni momci poput vas koji ste sad bili u Bahreinu već nekoliko godina, čini mi se tamo već naša reprezentacija ide, kako ti to sve deluje na našoj sceni? Pa naš nacionalni šampionat u ovom trenutku nije baš najbolje, nemamo dovoljno vozača, ali svake, na primjer kada gledamo odnosu na prošle dve godine, svake godine napreduje, svake godine sve bolje i bolje, organizacije su bolje svake godine i evo Srbija u toliko mala zemlja u svakom sportu ima najbolje ljude, što ne bi to imala i u kartingu i u nekom motosportu. Mi imamo mnogo dobrih vozača kod nas koji da imaju uslove kao u nekim drugim zemljama, ko zna gdje bi bili. Evo sad, na primjer, Andrija Kostić pre dve godine počeo, sad već vozi formulu. Tako da... Znači, talenta ima, talenti postoje. On je testirao za Van Amersfoort Racing, što je ozbiljna ekipa. Pazi, Max Verstappen je vozio za Van Amersfoort, čak i prva formula je bila Maxova, to je holandski tim, inače, pa i Charles Leclerc je za njih nastupao, ima tu baš mnogo zanimljivih. Pa i kada spominjemo momke koji dolaze, Van Amersfoort nekako ispade, neću reći baš mesto za nove vozače, ali nije ni daleko od odatne. Lindblad je isto vozio za Van Amersfoort prvo, pa je otišao u italijanskom šampionatu u Premu. Pošto Lindblad je ove godine bio u premiji, ako sam dobro zapamtio. Jeste. Pa po meni je Van Amersfoort jedan od top 3 tima u tom italijanskom iliti svetskom šampionatu, jer ga tako isto zovu. I ja sam sa njim bio kada je otišao na prvi test formule s Andrijom. I bio je u tom slabijem timu, u tom AS Motorsport. I to je malo loše izgledalo, kao tim je loše izgledalo. I organizacija je manje više kao u kartingu, samo što imaju dva mehaničara više, jednog inženjera i to je to. I onda kada mi je pokazao neke snimke kada je otišao sa tim velikim timom, sa Van Amersfoortom, onda kad mi je pokazao kako izgleda ta njihova fabrika, ti simulator, i to bilo je stvarno nevjerovatno. Ne, to je potpuno neka druga dimenzija. Van Amersfoort je baš ozbiljna ekipa. Pa i generalno sad u dobru Holandija trenutno, u ovom trenutku zahvaljujući Verstappenu baš uživa. Nije čak ni renesansa. Holandija nikad nije toliko uživala u automobilizmu koliko sada. Motociklizmu da, automobilizmu ne. Ali dobro, ajde, navijamo u svakom slučaju. Da, pričali smo, ja se nadam da ćemo imati priliku i sa Andrijom da pričamo tokom ove pauze, ali kada je reč o generalno, dakle, talentima ima talenata, okej, okay, nastavljamo da lobiramo, jel te? Pa i to nam je jedan od ciljeva, misija, da sponzori prihvate, nadam se, činjenicu da nas ima. Ko smo mi, pa... Ne, ima dosta talentovanih momaka, posebno zato što, eto, da kažemo, najvišim stepenicama kartinga i najnižim stepenicama jednoseda, generalno ta ulaganja nisu nešto preterano velika. Tako da, u principu, bitno je samo nekako da se, ne znam kako, koju režu iskoristim, da se izlobira da neke vodeće kompanije tu pronađu neke svoj interes, da se jednostavno ta sfera sponzorisanja raznih kategorija sportova nekako proširi na automotosport, koji generalno iz nekog razloga ovde nije na taj način zastupljen, iako znamo da svi generalno vole automotosport, ali iz nekog razloga imamo taj fenomen da se ta neka sponzorstva jako teško kače za vozače iz nekog razloga, tako da to je ta neka, taj neki zadatak i u budućnosti generalno da se to promeni, ali mi već smo decenijama tu i znamo kako to teško ide, ali generalno ja verujem jedna stepenica kad bi se promenila, jedan kad bi se pojavio u toj priči, da bi se to nekako napravila lančana reakcija, vidi, ali nekako nedostaje taj prvi korak. Ja se kačim na Đokovića uporno, zašto? Zato što je čovjek pokazao, znam ko je trenirao tenis pre 20 godina, 23 godine,
sve njih, njih 12 otprilike, i znam kako je to izgledalo tada, znam kako sada izgleda tenis, i to je neka moja davna prošlost, ja sam dugo pisao o tenisu, od 95. do 99. Tad sam bio u sportskoj rubrici dnevnih lista politika i znam tu scenu, veruj mi. Ništa slično, nema nikakve veze s ovim što se danas događa i to jeste ta promjena koja nam je potrebna, ali hteo sam još nešto da dodam. Jel, da li ćete raditi press clippinge? Molim te, uradi screenshot. Evo ti, moj dobronamerni savjet, nisi ga tražio pa ne zameri što ti ga dajem. Sve gde si gostovao, svaku televiziju koju si spomenuo, RTS, Pink, ne znam gde su sve zvali. Dakle, sve to napravi prezentaciju u kojoj se jasno vide njihovi logotipi i ti u kadru. I onda nacrtaj ovako na majici, ovde može da stoji vaš logotip. Zašto Toto Wolff je iscrtan ili Lewis Hamilton? Zato što kad se logotip vidi, to je taj čuveni media exposure, to jest to je taj moment koji sponzori žele da plate. I ako te neko pita zašto da vas sponzorišem, evo zašto da me sponzorišete. Zato što sam vaša pokretna reklama. Vrlo jednostavno i ne zameri, ne, zaista, samo sam mnogo stariji i dugo se bavim marketingom, ali uradi to, veruj mi, makar negde neko će kaže, pa čeka, ajde da nešto probamo, a i ako ne uspe, makar si dao sve od sebe. To je ono što je moj dobronamerni savet, daj sve od sebe, sve ostalo. Ne možeš ti da upravljaš srećom, ali moraš da se namestiš tako da ako sreće se pojavi, da bude tu u pravom trenutku, u pravo vreme, i kaže, ej, čekaj, ovo sreće nije tako loša, ali si ti zaradio, nije ti se pojavila sa kruške. Tako da, eto, to ti je moj top savjet. Imaš majicu sponzora kog neću spomenuti jer nije platio tebi. Da je platio tebi, ja bih ga sad spomenuo. Tako. Ali, umjesto tu da stoje sad logotip i sponzora, kojih nema, onda stoji, napravi makar svoj logotip, evo. Napraviću svoje majice. Tako je, mi smo napravili svoje majice. Ko kupi roze, daje za... Niko nije mogao da nam zabrani. Da, da. Ne, ne, šta smo, kako smo mi napravili majice, tako što smo rekli, pa čekaj što da reklamiramo nekoga ko nam nije ništa platio, ajmo bar da stavimo svoj logotip. Nismo imali plan uopšte da se bavimo prodajom majice. Inače, neke majice su rasprodate, hvala vam na tome. Dekijev japonski Dux je rasprodat, njegov je na pranju. Najzad... Jače sram je bilo od mene, sram. Ima ih više, ne brinite, ali dobro zvuči kad ovako se grozno našali. A, vidiš da smo mi zaglavili u srednjoj školi po pitanju razvoja, tako da sve je to u redu. Ok, šta nam je sledeća etapa? Deki, ti znaš da ja mogu da pričam i da pitam, ali imam jedan zanimljiv moment. Not for sale. Da. Šta znači ovo not for sale? Pa to not for sale sam skinuo sa Monster stikera i... Čekaj, vrati da pokažemo samo. Not for sale. Skinuo si sa Monster stikera. Sa Monster stikera i od, kad vozim od svoje prve kacige, ja to imam na sebi. Ja bih ti stavio for sale sve sa cenom, da. Aj sad. Da. Da sam samo ja. Dobro. Ništa, evo, ekipu iz spomenutog preduzeća koje proizvodi energetska pića, imate potencijalnog ovde momka koji bi mogao, ovde baš ima lepog prostora. Da. Ovako, evo, ovde može ovako, može i neko drugi, neki tamo crveni. Ima mesto, to je već. Ima odavno mesto. Odavno je raspoređeno gde šta može. Pripremljeno je sve. Da, da. Evo, zanimljivo, kod moje kacige, da. Ja uvek sam imao belu kacigu. Dobro. Od kad sam počeo, ovo mi je druga kaciga od kada sam počeo da vozim. I moja prva kaciga imao sam je 7 godina, jadna, više nije ni bela koliko sam imao, cela je bila u grabotinama i ne bi ni ove sezone uzimao novu kacigu da se nije homologacija promenila. I sada kada sam uzeo novu kacigu razmišljao sam da li da izbrendiram, ali nekako je moj stil i da kažem postao mi mođo da imam belu kacigu sa par stikera imenom Not For Sale i naravno srpskom zastavom. I ako budem uspeo u te jednosede da prođem, mislim da će mi ovo biti... Imaćeš prepoznatljivu kacigu. Tako je. Da. Da. A i ne privlači sunce. Da. Što nije loše. Što nije loše da. Ponekad. Da. Da. E, kako je bilo u Bahreinu? Bila vrućina? Baš je bilo lepo vreme. Od 25 do 30 stepeni. Tako da baš je bilo perfektno i za vožnju. I dosta je bilo noćnih trka. I to je bilo baš lepo jer kada kreću treninzi u 3 popodne, do tad smo mi na plaži, tamo uživamo u Bahreinu. Ja, lepo, dok je ovde minus, dok pada kiša, mi uživamo tamo. Hvala ti. Nemoj to da pričaš. Pričaj kako je teško, kako se mučiš. Nemoj pričaš o plažama. Da. Ali dobro, ali je, mislim, mi sve vreme kad sedimo na plaži mi gledamo šta ćemo da radimo kada naravno, dođemo na stazu. Ne brini, samo se šalimo. Zamisli ono iz četvrtog jedan, znaš, što su jednu godinu stariji od tebe. E, to je naš nivo humora, ništa ne brini. Samo zato što nam je drago što si ovde. Dobro, neka ste se pripremali na plaži, to je bolje nego se pripremaš po cici zimi, to sasvim u redu. I onda treninzi kad su kretali od 5 popodne, onako tamo baš rano pada mrak, u 4 popodne je već mrak. I onda kada krenu treninzi, upale se reflektori na onoj stazi od 1600 metara i elevacije na onoj stazi su
ogromne. Znači, da sam baš što te pitan, kako ti je lagla staza, kako ti deluje ovako to, u odnosu na ove što si vozio do sad, te međunarodne? Tako. Ja sam rekao tati, ako pobedim sad svetsku, bit će mi omiljena staza i pobedio sam tako da jeste. Uglavnom, meni je omiljena staza na kojoj sam najbolje nešto, najbolji rezultat ostvario. Do ove godine mi je Le Mans bio omiljeni i ove godine sam bio 15. tako da to se bacilo u vodu. Šta su to ključne razlike u karting stazama? Mislim, sve generalno imaju, ono, imaju tu neku dužinu otprilike identičnu i sad to su neki spletovi krivina, pravci. Šta razlikuje jedno od druge? Te elevacije su bitne, da, ili... Evo, na primjer, sad Bahrein ima najveće elevacije u odnosu na sve ostale staze. Isto što razlikuje su dužina pravaca. Pravci su jako bitni jer što je duži pravac, naravno, to se brže ide. I te krivine, ono, čist layout staze, kako se to kaže na srpskom, kako idu krivine. I šta si rekao, Belgija? To je spa neka staza ili... Nije. Nisi na spa bio. Blizu Holandije. Uh-huh. Spa staza nije klasifikovana za evropske trke za karting. Da, mislim da ima oko 800-900 metara. Tu u Belgiju smo u Genku bili i nama je isto problem što sve staze su nam baš daleko. Mi uvek idemo kombijem na trke, tata i ja sami. I onda kad idemo, eto, najbliže nam je bila 1600 km. Ta staza u Genku u Belgiji. I onda nam po dan nam ode samo na put. Inače, samo da spomenemo... To je ono što rivali ni ne znaju. Da, da, to je... Vozio sam se ekonomskom klasom, ali ima jedna bitna stvar, samo da napomenemo, kada pričamo o Bahreinu, Bahrein će biti domaćin i testova predsezonskih za Formulu 1 i prve trke Formule 1. Ova karting staza je deo zapravo te međunarodne staze Bahrein. Čisto da budemo precizni gde se to vozilo. To je, ona ima 14 krivina, je li tako? Ako mi je moje istraživanje bilo tačno. Tako je. Ok, dakle, i bukvalno je sastavni deo, inače ona je prva staza koja je korišćena za noćno trkanje u kartingu u istoriji na svetskom nivou. Na svetskom nivou, pa čak i Ciki FIA zapravo organizuju svoje šampionate tu. Tako da to sve je na najviše mogućem nivou. Dakle, mi govorimo ovde o stazi koja je najprofesionalnija moguća, možda jedna najbolje pripremljenih čak. Pa jest, organizacija je najbolje ubedljivo. Evo, prošle godine smo bili u Portugalu na svetskom prvenstvu i organizacija ne može da se uporedi. Staza sama ne može da se uporedi. Koja je staza bila? Eto i vremenski uslovi, Portimao. Isto u istom kompleksu od Formule 1. Da, imamo šta da kažemo za Portimao. Zna zašto te pitam. Da, znam, zato što je to nama staza koju bismo da izbacimo iz kalendara Moto Grand Prix-a, pošto smatramo da je organizacija opasna, nije čak ni loša, nego opasna. Imali smo automobilizmu preletanje preko ograde, imali smo motociklizmu padove koji su dovodili do teških povreda vozača, ne jednog, već dva u dva. Vozači savetuju šta treba se uraditi, oni jednostavno ignorišu savete. I... Dobro, ali zato pohvali za Bahrein. Tako je. Ne, organizacija je baš bila na nivou. Eto, mi smo, pošto je u istom kompleksu, je staza karting i staza za Formulu 1. I onda kada je bila noć pre kvalifikacija, oni uvek vole da naprave taj jedan event kao gde pozovu sve vozače, sve mehaničare, naprave jednu večeru lepu i to su ove godine napravili u padoku Formule 1. I onda smo bili na 10 metara od staze Formule 1 i baš je bilo onako lepo. Lepi osjećaj. Lep doživlje, da. Nisi bio na trci, izvini, Formule 1? Nisam nikad u životu. Bio sam na trci MotoGP-a u Mugello. Kad si bio, izvini? 2018. godine. Dobro. Baš davno. I bilo mi je lepo. Sećam se, sedeli smo, bilo je nas 10 Srba i sedeli smo na travi tamo, ne sećam se tačno u kojoj krivini, sedeli smo na travi, gledali smo trku, svi su bili u Rossi majicama, jer je tada on vozio, i ja sam jedini bio u Marquez majici. I svima je bilo, imao sam sreće što sam bio dete, jer sam svima bio smešan. Tako, sad ne znam kako bi to baš pošlo. Sad nije toliko dramatično, možda bi ti neko dobacio nešto. Vidjet ćemo za 24. Da, za 24. U napeto, napeto će da 50 godina Mugella, bit će zanimljivo. Ali daj, to mi je zanimljivo kad si nas pomenuo, kad si došao u 5-6 minuta pripreme, da si zapravo gledao više MotoGP podcast nego bilo šta drugo, da to smo shvatili da onda MotoGP zapravo važan. Eto, pretprošle godine mi je mnogo bio zanimljiv MotoGP i kada se Quartararo borio za šampionat, baš mi je bila zanimljiva sezona i onda sve te neke detalje
koje ne mogu, kada, jer ja samo odgledam trku i ugasim televizor i ti, sve, svi ti neki detalji koji se dešavaju posle trke, ja to ne znam, i onda sa trenerom kada dođem na trening, on je imao ta neki, neku salu u njegovom stanu i onda mi upalimo podcast, treniramo i slušamo šta se dešava. Moramo da zovemo da čovjek dođe godine srđane. Zapisuj. Zapisujem, ne, ovo je reklama za Lab 76, hvala ti Andri. Ali dobro, lepo je to čuti. Stvarno je lepo čuti generalno koliko ljudi vole zapravo automotosport i to ono čemu mi insistiramo. Jer mi slušamo isto kao i ti, da to niko ne gleda, da to nikom nije bitno, bla, bla, bla. To je bla, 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 jedan veliki nije istina uopšte. Imaš milijon ljudi i mnogo ljubavi koje se okuplja oko ovih sportova. I ono što, jedino što smo shvatili, znaš šta nam nedostaje u studiju? Nemamo ništa što ima veze sa kartingom. Da, da li veruješ da smo neozbiljno pola sata, 45 minuta, koliko već pokušamo da nađemo bilo šta što ima veze sa kartingom? Znali smo da će ti nešto doneseš, ali da, nisam, svaka čast. Da, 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 ne, sledeći put ćemo baš doneti nešto da vam ostavim, tako da vam ne, bude uzmano. Ne, ne, nije ovo bilo žitska. Da, da. Znaš, jadni mi nema ništa ako vas ostaviš u studiju. Ne, nego sad samo znamo šta trebamo da nabavimo. To. Ne, a dolazi Johnny i kaže, pa što mi niste rekli, ja imam karting makete i modele kod kuće. Okay. E, karting, da, makete i modele, to ste da. Malo pre pa mi pobjegli. Jel postoji neka video igrica gde imaju neke karting staze da, da njih možda može u simulator neko da vozi? Ili... Da, to je baš dobro pitanje. Postoji, ali nije baš realno napravljeno. Mi sada, na primjer, kad smo bili u Le Mansu, napravili su u sklopu tog takmičenja kao takmičenje za simulator. I ko može na karting stazi Le Mans na simulatoru da napravi najbrže vreme. Ja sam uspio to da napravim najbrže vreme, ali mi nije mi nekako bilo realno. I... A koja je igrica u pitanju? Mislim da je... Aseto ili je... Ne, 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 baš kart Racing Pro, mislim. Nisam sigurno. Pišem. Tako nešto. Ili R Factor 2. Mislim da je R Factor 2. A pa dobro, to je drugo. Da. Dobro, ne, okej. Okay. To je već drugo. Da. Vozio sam baš našu stazu Adahuju, jer mi tu treniramo kada smo u Srbiji. Mm-hmm. I onda sam baš želeo da vidim razliku. U Seamasteru sam je probao isto na R Factor 2 igrici. I nije mi mnogo velika razlika bila u putanjama, ali ponašanje bolida i kočenje, agresivnost kočnice... Koja Adahuja, ovaj novi profil ili sa onom promenjenom zadnjom krivinom tamo? Ne. Bez nove krivine, da. Mm. Jer mi kad vozimo trke, mi vozimo bez te krivine. Bez, zato što to su napravili zbog rentala. Jasno, jasno, da. I onda kad sam probao, putanje su se iste vozili. To mi je baš me začudilo. Ali taj osjećaj, osjećaj G sile i to mi baš nedostaje i to mi u svim simulatorima nedostaje. Dobro, ali to što si pričao da je za karting potrebno to mikro kretanje volana, da. To može da se i simulira, mislim, jesu bar to napravili da... Slično je, ali za karting je mnogo teško to da se napravi isto, zato što su baš mikro pokreti, da. I onda pokušavaju, naravno mora mnogo manje da se skreće isto i na simulatoru, ali nije još na standardima kao što je, na primjer, formula ili tako nešto. Da, mora popularnost da bude igrice da bi oni uložili da promijene to. Da. Pa dobro, evo sad gledam, R-Factor 2, on je već čuven, ali Kart Racing Pro, evo vidim da je realistični karting simulator, tako da ga promoviš, okej. Okay. Dobro, ali pazi, neko je napraviš, no ti kažeš, idemo korak po korak, neko se potrudio, pa dobro, to je osnova. Tako je. Dobro, to nije loše. I lepo je čuti ovo da su putanje zapravo realistične. Da. To mi je baš drago. I drago mi je da čujem da si bio prvi. Da. Znao sam šta pitam. Dakle, koliko god nije neprijatno, ali očigledno da... Jer znaš što te pitam? Gledam Max šta radi. Max koji ne izbija iz nekog okruženja trkačkog. Da li je virtualno, da li je fizičko, stvarno, ili neko treće, ne znam, samo njemu pozna to, Verstappen, ja deki ne vidim kako će iko da ga zustavi. Možda Esteban Okon koji je rekao da će se posveti. Jer kako gledaš posvećenost, Max je samo tome posvećen. Ja čak ne mislim da to nije posvećenost. Ja zaista mislim da on uživa u svom životu takvom kakav jeste. Dakle, svetski šampion Formula 1 i onda dobiješ priliku da sve ovo voziš. Ali dobro. Neka druga priča, neću da ti ništa namećem, samo bilo jasno odmah da očigledno tu treba, da to treba pitati. Je li imaš PlayStation ili nešto? Imao sam kući svoj simulator. Da, okej. Okay. Ali nije bio na nekim dobrim standardima, isto sam imao Logitech kao vi, ali onda sam ukapirao da u Seamasteru imaju bolje simulatore i onda sam shvatio da nema potrebe da vežbam kući, zato što... Imaš prostor. Tako je. Super, bravo. I bravo za ekipu, stvarno. Urođen sjajan posao. Jeste. Dobro, Dobrič. Sad još da vidimo tu virtualnu trku. Da. Reci mi, ovaj Bahrein, to je jedina staza van Evrope koju si vozio? Ili si vozio još nešto možda? Mislim da nisam. Ne, mislim da je to jedina staza. Ali imaš neka saznanja o vršnjacima iz Azije, Amerike?
Pa znate kako sad, eto, na primjer, kad smo došli na svetsko, svi isti vozači koji voze evropsko, eto, iz naše Evrope, da kažemo, ili Britanci, ja njih računam da su u Evropi, oni svi se isti voze napred i na svetsko. Neki vozači koji dođu iz Afrike ili Azije nikad se nisu pokazali da su nešto dobri na tim velikim takmičenjima. Tako da ne znam kakve oni šampionate imaju ili staze. A Severna Amerika? Pošto znam da tamo su bili neki, da, neki veliki šampionati poput ovoga. Da, vidio sam da su u posljednjih par godina baš počeli da guraju karting, da, da ga promovišu što više, i mislim da tamo kod njih napreduje to dosta i da će u sljedećih par godina biti to na baš velikom nivou. Ima pitanja za... Da, imaš dosta pozdrava, svi ti žele uspešan nastavak karijere, to je ono, ono što je lepo, i svi su onako baš pozitivno reagovali na tvoje pojavljivanje. Da, inače, imaš pozdrav iz Novog Sada, ajde, idemo nekim, nije bitan red, ali pazi pitanje od Aleksandra, to je naš drugar inače, i jedan od šampiona u super senior klasi, ne zamerite Aleksandre, to se za nas starije, ali potpuno posvećen, verujem, i on me inspirisao za neka pitanja, i mi ga volimo zato što je to čovjek koji je ničim izazvano došao kod nas i rekao, imate probleme sa internetom tamo pre 3 godine, ja ću to da vam pomognem da sredimo. Hvala na tome. E, znaš šta te pita? Pita da li kontrolišeš disanje tokom vožnje? Da li stigneš uopšte da razmišljaš o tome ili imaš neki trening pre nego što uđeš u trku koji baš se tiče disanja? Pa, oko disanja nikad nisam razmišljao o tome, iskreno, ali sad kad premotam film znam da ja uvijek volim 2-3 minuta pre nego što krene vožnja da sednem u karting i čisto da se opustim, da ono, usporim disanje, i onda kada vozim ne mogu da razmišljam o tome. Znam da sam imao problem kada sam ranije vozio, da ja sve što radim kada se mnogo skoncentrišem, ja izbacim jezik. Aha. I onda izbacim jezik, kada odem preko kordola ja se zagrizim. I onda sam morao to da korigujem malo, da, da o tome obraćam pažnju, ali konkretno za disanje nisam. Jedino, mislim, to je po meni kondicija. Što je bolja kondicija, to ću sporije da dišem, to ću mirnije biti, to ću i na rukama mirnije biti. Ima isti gospodin, još jedno pitanje, ne zamerite, malo koristimo priliku na vezu. Što kažu, pitate za kočenje, da li koristiš markere ili ideš na osjećaj? Pa, zavisi u kojoj krivini. Najviše volim na markere, zato što je onda najpreciznije, ali kada dođem na neku novu stazu, naravno ne mogu od prve sesije da znam gde tačno treba da se koči, i onda na osjećaj, i onda ja prvo na osjećaj kočim, dok ne nađem neki deo gde sam siguran da tu treba da kočim svaki krug, i onda kada nađem taj deo, onda u odnosu na to gledam gde imam neki reper da bi znao na tom mestu isto svaki put da kočim. Ok, dopada mi se racionalni pristup koji imaš, pošto uvek zvuči bolje, ja ću to na osjećaj. Stani, stani, taj osjećaj se i gradi na neki način, ne znači da si uvek u pravu. Jedna od najtežih stvari je da se odučiš loših navika, zapravo, kad naučiš loše. Zato mi je bilo zanimljivo tvoje zapažanje o putanjama koje koriste i tvoja svesnost, i da ti treba da ne kažeš, e, oni ne rade to kako treba, sad ću da im pokažem kako to treba, nego, a čekaj, stani, ja ovde nešto moram da naučim. Ne, svaka čast na tome. Ček, samo da vidimo koje još pitanje imamo. Ovde imamo neke prozivke za Liverpool. Ima Novica. Novica ima jedno pitanje. Da. Spominješ telemetriju. Samo ako može... Ćao, Johnny! Ćao, Johnny! Bravo! Novica te pita, kaže, pošto već smo spominjali telemetriju, ako možeš više o tome na kartingu, šta se gleda i da li ti koristiš telemetriju u nekoj svojoj analizi? Uglavnom, u velikim timovima oni imaju jednog čovjeka koji radi telemetristu, i telemetrija je jako bitna u kartingu, jer kada se nešto promeni na kartingu, na primjer, eto, zub prenosa, gde gledamo da li brže idem na pravcu ili sporije, jako mi je bitno da znam da li idem brže, da li sam, kad smo promenili to nešto na setupu, da li sam dobio nešto od toga. Ja sada, pošto mi nismo u velikom timu, mi uvek sami radimo, morao sam sam da naučim i sam da naučim kako da radim tu telemetriju. Ima taj neki softver ReStudio 3 i trebalo mi jedno dobrih mjesec dana da naučim kako to sve funkcioniše, ali sad sam shvatio i dobro mi ide, zato sam... I... Dobro, to će ti značiti i u jednosjedima. Zato to koristim i kada, i kada ove, i kada mlađe vozače učim da vozim. I to mi je jako bitno, jer onda kada uporedim, evo na primjer kada smo Kostić i ja bili zajedno u timu, kada sam mu pomagao, uporedim moju i njegovu telemetriju i tačno mogu da vidim da greši. U kojoj krivini gubi 10, u kojoj krivini gubi 20. Kada upoređujem njega sa njim, onda mogu da vidim neke sitnije stvari. Da, gde on može da se koriguje. A kada upoređujem mene i njega direktno, onda tačno mogu da mu kažem, u ovoj krivini gubiš 20, uđi sporije i gledaj izlaz da imaš bolje. Ili tako neke sitnice.
Ajde, te sad ja pitam, šta je važnije, ulaz u krivinu ili izlaz? Znaš, ona čuvena, besmislena, gotovo pitanje, ali ne, sad bez sve šale. Tvoj stil vožnje, ako može da se primeni uopšte na kartingu, pošto karting obično je dosta slično, šta je to, znaš kako, često se to gleda kao bolji na ulazu, bolji na izlazu, da li uopšte možemo to primeniti na pitanje na karting ili ne? Može, može. Ja sam mnogo promenio stil vožnje tokom godina. To neki ljudi možda nisu ni primetili, ali ja kao ja sam primetio. Ja sam uvek za to da se ima bolji izlaz iz krivine. Evo, na primjer, pre dve godine sam uvek voleo što brže da uđem u krivinu i onda ima malo spori izlaz, ali uvek sam dolazio kasno na kočenje. Ove godine sam to promenio, to je prošle godine, i uvek volim da malo spori uđem u krivinu, ali da budem siguran da ću da imam dobar izlaz iz krivine. Jer pogotovo sada kada imaju bolje kartinge drugi konkurenti, onda mi je, oni mnogo bolje potežu iz krivine i ja to nekako moram da korigujem, da nađem neki balans da mogu da se trkam sa njima. Jer ako ja sad uletim u krivinu pun gas i sklizam u sredini krivine, ja nikakav izlaz neću imati. I onda mi je, meni je mnogo bitnije da bolje izlaz imam nego ulaz u krivinu. Da, kad je to trkanje na branik, to je jako važno. Da li, neki, imamo još neko pitanje? Pošto... Evo sad gledam samo da prođem, da. Sad ćemo da bacimo da je pogled. Da, ako ima, ovde je već je potišao na fudbal. Da, već otišao, pa to ti kažem, sad već kreće pada vreme, pažnja, da. Znaš, gleda, sad. Da. Ali ima konstatacija, Moki Alex, kaže, momak je dosta zreo za svoje godine, moglo bi biti nešto od njega samo napred. I deluješ stvarno zrelo. I imaš poziv Novica, isto kaže, Andrej, napravi Patreon da te potržimo neki crowdfunding, znači, ovde imaš pravu ekipu ljudi kome da se obratiš. Pa da, znaš kako, jedno od naših razmišljanja je, moje iskustva sa crowdfundingom, nažalost, je da to nije kako, not as advertised, što kažu. Šta, ako ste razmišljali o crowdfundingu, iz mog iskustva platforme funkcionišu tako što te nateraju da ti prvo obezbediš 20%, ne šalim se, sredstava koje navodno tražiš ili zaista tražiš. Neki je to 100.000 evra. Neće da te puste uopšte na platformu, jer je to zapravo marketinška platforma. Ako ti ne obezbediš od svojih prijatelja, poznanika, to ti je čuveno pravilo koje je Felix Dennis napisao, friends, fools and family. Prijatelji, ludaci, budale, kako god želiš, i porodica. Oni da ti daju 20%, a onda ovih 80 će nekako da dođe. To je vrlo nategnuto, zato što se onda od tebe traži da ti investiraš u marketing koji promoviše njihovu platformu i ti saobraćaj koji dovodiš na njihovu platformu, da bi tebi kao neko dao pare, a na kraju će oni da uzmu još 30% onoga što se skupilo. Iz mog iskustva napravi svoj website, dođi u Lab 76, ako treba napravit ćemo, već sam pitao YouTube da li možemo crowdfunding da radimo, to jest da li možemo, ali može samo za dobrotvorne svrhe, ovo nije dobrotvorna svrha, ovo je komercijalna klasična svrha, ali nemamo problem da napravimo fundraising veći, da kažemo, ok, aj probamo da skupimo, tu ti je rizik, ako ne uspe, da li će biti, ok, pa sad, ono, ništa se nije desilo, ali znaš kako, hrabro i vidi, što kažu, muka je najveći zapravo, kako beše ono, muka je najveći, majka svih izuma otprilike, evo sad sam čitao, ma nije bitno, nekim pojačalima, propala firma, to je fabrika izgorela u Japanu, na kraju su prešli na druge čipove od muke i napravili bolji proizvod, tako da, ako ti treba pomoć, mi smo ti na raspolaganju i ne tražimo procenat. Dakle, to svima ponavljam. I mnogi pitaju kada ćete zovete ovoga, kada ćete zovete ovoga. Nemamo pojma, ljudi, kad stignemo otprilike, zato što nas ima tri. Evo, trenutno ja menjam kadrove. Hoćete da vidite kako? Op, op, op. Zašto? Zato što je subota, ljudi danas ne rade i nema potrebe. Tako da, znaš, hvala ti. Imamo, ja mislim, još jedno pitanje, samo da bacim pogled. Ne, ja imamo ovaj... naređenje od Andrije. Andrija Kostić kaže, puštajte ga, treba da idemo zajedno na simulator. Andrija, čekaj, Andrija, kad nam ti dolaziš, to je pitanje. I reci mu da dođe po mene kolima. Šta ti je moderna generacija? Eto, dobio si sve informacije. Inače, najzad imamo nešto lepo da kažemo za VAR. Van Amersfoort Racing. Da. to shvatio upravo. Tako da, kaže, kada bi bar šampion Srbije imao konkretnu podršku države, imali smo svaki godin barem par vozača F4. Pa čujte, neka jedan dobije priliku, neka se organizuje. Ja kažem, kup, jedan, šta god. To bi zamec bio pravi, da. Ali, okej, okay, mi smo tu, ti si tu, Andrija je tu, neka nova generacija, ne samo no, i Filip je tu, nećemo da ga zaboravimo. Zašto ja izbegam da spominjem neke stvari oko Filipe? Zato što, šta da kažemo čoveku?
ne možemo da pomognemo, nemamo sredstava, ništa drugo nije u pitanju, a da ga pozovemo u emisiju i kažemo, šta si radio ove godine i šta sad, da dečko sedne i da ga mi, šta, dovodimo u neprijatne situacije. Filipe, mi te stvarno volimo, ako možemo da pomognemo, ljudi ne zaboravite ni Andriju, ni Andreja, ni Filipa, da samo zamislite koja je to snaga. A pritom, mi vam govorimo samo o Srbiji, zamislite, u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj, ne znam, u Crnoj Gori, u Makedoniji, birajte da u Sloveniji, ne, gde god da ste, ljudi, poenta jeste da lokal mora da stane uz te ljude, tek onda može da se izbije na neko globalno tržište. Lokal, to smo mi. Šta smo mi, Lab 76, očigledno, to ste vi kao pojedinci. I ja iskreno ne gledam više toliko kao bilo kakvoj organizaciji na nekom, bilo kom nivou. Uopšte ne pričam o politici, pričam generalno. Svakog sponzora moraš da ubediš. Kad ga jednom ubediš, gde postoji problem? Kad se odubedi taj sponzor i misli da ti nemaš to što treba da imaš, ti imaš single point of failure ili taj jedan sponzor kad ode, to je kraj. Zato crowdsourcing, crowdfunding, neka zajednica. Nešto treba da napravimo, ono što pričamo već godinama. Packers, Green Bay Packers model. Kupite udele u... Napravit ćemo racing team, Lab 76 racing team. Svake godine kupujete udele od nas i onda imamo budžet za neke nove klinke i klince. Da, ili ima neka devojčica da se takmiči? To je meni uvijek zanimljivo. U Srbiji mislim da nema. Ima u stvari iz Jagodine dve devojčice, mislim da su baš su napredovale ove godine i vidjet ćemo kako će kroz veće kategorije i dalje su male, ali na evropskoj sceni u čitom automotosportu u kartingu nema toliko devojčica. Prošle godine je bilo par dobrih Poljakinja, ali sad su već prešle u jednosede, tako da vidjet ćemo. Po meni nisu dovoljno dobre da bi došle do Formule 1, imaju sredstva za to, ali mislim da će se oko Formule 3 zaustaviti. Možda nastave onu Formula Akademiju, da li je to nova stvar Formule 1. Jeste. Da, to je sad Zozi Wolf cijela priča. Ali, fudbal je počeo, Andrija te čeka, pretpostavljam da i ti žuriš na simulator. Šta drugo, pazi, stvari su vrlo jednostavne. Nas dvojice ćemo ostati, ja ću pokušati da pustim Patreon, da ih pročitam, tebe puštamo da ideš, vidim da si u žurbi. Ma nisam. Ali, ma nisam. Vidi se da si ljubazan čovjek. Ali ono što ja hoću da kažem jeste, ljudi, to je bio mladi gospodin Andrij Petrović, da vidite njega u kadru, a ne mene. Mi mu se zahvaljujemo u ime cijele ekipe Lab 76, svih vas. Kliknite like, share, subscribe, sve one lepe stvari koje nama znače i mnogo su važne iz perspektive podrške, zato što kada kliknete like, onda se više pogleda JLT video, preporuči ga YouTube i s te perspektive onda dobijemo i više od reklama, onda nam moguće to da budemo nezavisni, da dalje pričamo, bla, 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 odvajamo vreme i budemo to što jesmo. S druge strane, subscribe još više znači trenutno zato što mnogo ljudi nije gleda, nije subscribero, nećemo zgnjaviti, isključite zvonce, mi vam ni ne tražimo da upalite zvonce. Ali kada upalite zvonce, onda znate da dolazi Andrij Petrović i tako dalje i tako dalje. U svakom slučaju, zadovoljstvo je bilo pričati sa tom. Ja ti želim da ti ovo bude prvi od mnogo ovakvih trofeja i da ti vremenom postane najmanji trofej na vitrini. Kako da te podržimo? Nadam se da ćemo uspeti spominjanjem sve češće i češće, a sve ostalo, pa na tebi je, ajde da taj test dobar bude, pa da pričamo onda za jedno, dva, tri meseca, kako će biti sezona u budućnosti. Može? Može. Hvala puno što ste me zvali. Eto. Ne, hvala tebi za sve. Što bi rekao neki, hvala tebi. Hvala tebi. Ljudi, mi ćemo sada da pokušamo da izvedemo, da vam pustimo imena svih onih koji nas podržavaju. Zašto? Zato što ja očigledno odavde upravljam sada sistemom. Nemam pojma da li ću tome uspeti ili ne. Deluje mi da će to biti teška priča. To može nakon nas ubaci. Ne, ali Deki, znaš šta možemo? Preuzmi od mene priču, ja ću da trčim do OBS-a, pustim. Aha, to. Može i tako. To može ti tako. Kažem, ova ekipa, vidi, viš kako mi isto tako, kao i ti, fokusirani smo samo na jednu stvar. Tako. Deki, it's to all yours. To je dvočlani tim u ovom trenutku. Tako. Ne, mislim, ja se pridružim ovo sve što je Srđan rekao, mislim, zaista pre svega čestitke na rezultatu i čestitke svim momcima koji su iz Srbije bili ovaj na Rotax svetskom finalu. Mislim, stvarno mi deluje da je bilo jako veliko i jako značajno takmičenje. Čini mi se, to nismo spomenuli, 384-5 ovaj takmičar je bilo stvarno ovaj velika stvar. Ovaj, mislim da ovaj rezultat mnogo znači pre svega za generalno naš automobilski sport, ne samo za karting, ne samo za tebe lično. Ja bih zaista voleo da ovakav rezultat kao tvoj, slični rezultati samo budu zamajac da zaista u nekoj budućnosti, ovo što Srđan priča, jednostavno pokušamo
da zajedno napravimo tu neku zajednicu gde ćemo moći da privučemo one koji su stvarno jako važni, zato što pre svega nosite neke financije koje su u ovom sportu toliko neophodne, tako da eto, nadam se da ovo samo bude početak i tvojih rezultata i rezultata neke nove dece koje dolaze u budućnosti. Hvala ti još jednom što si izdvojio vreme za nas. Eto, nadam se da ovo samo prvi ovaj korak prvi u nekom našem druženju. A on već postaje nestrpljiv. Da. Ja mislim, Andrej već uzavljaju, ljudi moram sad da idem. Ne. Andrej, stvarno, hvala ti još jednom. Budi dobar, uči, bez obzira što ti preporučuje ovde neki da batališ školu, to ćeš kasnije učiti. Ti završi to usput, nemoj molim te, posle roditelji nas tvoji da nas potražuju. U svakom slučaju, još jednom, sve najlepše. I ja ću sada se prebaci na Patreone, a ti pakuj prnje, što kažu, i trk na simulator. Pozdrav za sve vas ljudi, volite se, mazite se, pazite se, budite dobri jedni prema drugima, vozite račune u drugima, a mi sada da se zahvalimo svima onako kako doliko je. Nenad Đorđević, Branimir Rijavec, Milan, Jelena Veljković, Katarina, Jelena Mak, Optimistic Josh Allen Fan, Ivan Panajotović, Branimir Petronijević, Nedim, Stefan Lešnjak, Petar Nujić, Simović Sarajevo, Đorđije Lopušina, Jovan Đodan, Stefan Radosavljević, Mlađan Antić, Ljubo Đurović, Ivan Rečević, Klub štovatelja Ramona Mireza, Petar Relić, Šefko Čehić, Benđo KK, Nenad Pantelić, Marko Radanović, Mirina Živković, Marko Kostić, Vladidov Dave, Strahinja Blagojević, Milan Nešković, Marko Horg, Igor Gašparević, Ružica Stefanović, Nemanja, Daniel Kolobarić, Stevan Zekanović, Bojan Bogdanović, Milan Ristić, Boris Gvozden, Grgo Živaljić, Vladimir Petković, Ivan Maja Stanković, Nikola Milosavljević, Alen Stojčić, Sead Šantić, Đorđe Andrić, Laslo Boroš, Bogdan Uzelac, Ivan, Ognjen Ungurjanović, Stefan Dulić, Đorđe Đukić, Renata Neš, Vladimir Stojadinov, Mihovil Stamičar, Armin, Mario Jelena Komšić, Danka, Bojan Majstorović, Blufonac, Šmele, Davor, Goša 46, Aleksandar Milosavljević, Kovačević Omer, Miloš Prodanović, Đorđe Milanović, Denis Špoljarić, Branimir Kovačev, Predrag Simić, Sava Dugi, Anonymous Donatorus, Marina Mihajlović, Mladen Mladenović, Marko Ćurčić, Stefan Vuletić, Dejan Vujović, Dušan Ristić, Branislav Dević, Boris Erceg, Stefan Milošević, Vučinić Miroslav, Jugoslav Krasnić, Dušan Petrović, Marko Petrehanović, Vukašin Jekić, Ivica, Luka Martinović, Zoran Baka, Tijana Vidanović, Crnogorski Džedaj, Miloš Rašić, Džigi Bao, Dorijan Kablar, Bojan, Marin Antunović, Mario Vidović, Marko Mostarac, Salim Okanović, Ognjen Grgur, Kosta Ivanov, Darko Trajković, Deus Nikola, Bojana Zrnić, Admir Dedović, Nemanja Jeremić, Zoran Cimeša, Srđan Sivić, Vukašin Vučenović, Marko Marković, Branislav Marković, Danijela Ilić, Đole QB4, Damljen Veljanoski, Monika Erceg, Luka, Jelena Jeremić, Alen Vuletić, Dimitar Vasilev, Životić Jovan, Zoran Šalamun, Marko Blagojević, Nebojša Živanović, Tijena M, pobeže mi ime, Luka Saović, Đerman, Žorž, Nikola Marinković, Lje Đurović, Stefan Prijović, Milan Milašević, Filip, Peđa Janković, Bogdan Mitrović, Matija Rajić, Miroslav Cvetić, Đole Bronkos, Ivan Čule, Matija Binoto, Antonio Novak, Nenad Simić, Tina i Ilija, Sean Heng, Jasenko Samrđić, Aleksandar Mitrović, Laslo Bolok, Jeca and Stefan, Ivan Cigir, Ferenc Laslofi, Mladen Tešić, Lazar Pejović, Veselin Vukićević, Nikola H, Vladimir Uskoković, Ertan Prelić, Miloš Radosavljević LFC, Borislav Vukojević, Robert Čolić, Dijan Avić, Andreja Branković, Mirina Kovačević, Stefan Ličina,
Dragan Nikolovski, Bahtir Abdurmanov, Predrag Pižurica, Neđo Mališić, Aleksa Lilić, Van Blisapa, Armin Durgut, Boris Golubar, Da žena ne sazna, Ivan Maksimović, Živojin Petković, Stefan Janković, Luka Klaso, Toni Ruščić, Jugoslav Ilić, Nedo Lepanović, Ivan Milatović, Pavle Nj, Emir Mešić, Đurđica Martinović, Borko Božunović, Aleksa, Đorđe Radojević, Hrvoje Lovrić, Ljiljana Milutinović, Zorana Vidić, Vojin Kostić, Nemanja Miloradović, Nenad Ivić, Boris Radović, Klara Gašpar, Boranislav Milošević, Aleksandar Čučković, Kimi Rajkonen, Igor Jankovski, Nedim Drljević, Branko Bisacki, Stefan Vidić, Aleksandar, Inzulin 13, Andrea, Josip Kovačić, Aleksandar Antunović, Anonymous, Donatorus, Nemanja Zagorac, Zoran Majdov, Bojan Markov, Boris Kujundžić, Kristijan Šestak, Ante Primorac, Stefan Stanković, Andrej Bicok, Andrija Todorović, Milan Kića, Zoltan Mezeji, Žarko Milić, Bata Brada, Miloš Banduka, Vladan Miladinović, Borislav Jovanović, Andrej Božo, Luka Manitašević, Nikola Stojanović, Miloš Vuletić, Aleksandar Banovac, Ivan Sović, Ivana, Vanja Radulović, Bojan Mijatović, Andreja Miladinović, Zlatko Vasić, Aca 43 Zla, Safet Isljami, Dejan Avić, Milan Apro, Aleksandar Bobić, Marko Trkulja, Ivan Simeunović, Stefan Nedeljković, Đole Cheesehead, Gorija Edson, Vladimir Mutić, Dragan Matić, Vlada Ivanović, Marko Kozić, Ivan Rebac, Martin Gašpar, Mihajlo Krgović, Strahinja Brajanoski, Aleksandar Jurić, Aleksa Valter, Jasmina Pešić, Novak Tomić, Aleksandar Anđelić, Dušan Delić, Lukas, Aleksa Vučaj, Nemanja Labović, Nikola Božinović, Saša Ranisavljević, Kristina Ratković, Dimitrije Mišić, Igor Vučković, Anonymous, Donatorus, Branislav Kovačević, Dejan Đokić, Miloš Rosandić, Dario J., Matej Sopta, Mladen Krstić, Miloš Todorov, Dejan Janić, Ognjen Marinković, Vladimir Jovanović, Nikola E., Vladimir Filipović, Nikola Grujičić, Vuk Korać, Marko Bogavac, Ivan Toškov, Lazar Hristov, Petar Bjelić, Uroš Ćosić, Luke Williams, Pujo, Milorad Reljić, Zlatko Marić, Nemanja Miloradović, Nikola Grđan, Drago Veković, Bojan Markov, Sadam Mehmedović, Peja MDE, Dejan Plackov-Plackov, Marko Jevtić, Zoran Mladenović, Bojan Stanković, Amar Taso, Nikoleta Minić, Din Stero, Aleksandar P., Omer Sarajlić, Milan Kamarunić, Galeksić, Stevie G8MM93, pa Ramzes Rama, Aleksandar Jokić, zatim Ejhil, Elden Polovina, Predrag Zec, Igor Ninić, Marakos, Mile Supodinov Ristov, Edin Ustavdić, Blagoj Ačevski, Alen Jesenović, Zoran Baka, Bakadu, Mensur Kurtagić, Ivan Vujasinović, Vukašin Vučenović, Slaven 84, Aleksandar Stojković, Marko Lučić, Čera 7, Krorobi 00, Nikola Hrnjaković, Anonymous, Donatorus, Domagoj Komač, Rajkov, Mateja Nenadović, Toni Sone 76, Ada Sokolović, Mrča, Nikola Vulović, Aleksandar Egerić, Penđer, Nikola Božović, Dejan Janić, Bojan Gitarić, Katarina Stepanović, Lunatic Soul, Kromid, Saša Stevanović, Marko Bogavac, Ljiljana Milutinović, Nikola Adamović, Žika Su, Aleksandar Kockar, Konstantin Mlinarević, Almedin Ahmetović, Igor Ilić, Vladimir Vujičić, Ivan Božanić, Mađar 007, Almir Vuk, Aleks Vulović, Vojislav Tadić, Nikola Grujičić, Igor Vranić, Miloš Stanimirović, Nemanja, Pavle Lukić, Jovan Bojanić, Nedžad Mrakić,
Miloš Zed, LFC, Bruno Jurić, Filip Knežević, Vladimir Subotić, Future Graciano Rossi, Tatjana Lemajić, Nemanja Cimbaljević, Tomić Miloš, Aleksandar Radivojša, Uroš Čuturilo, Branko Rašević, Marina, Vlada Ivanović, Vladan Đurić, Ivan Vincetić, Deni Fejzić, Stefan Škrbić, Ivor M, Srđan Ćirić, Vladimir Bulatović, Ivan Hornjak, Ivan Magdelinić, Laslo Bolok, imamo osjećaj kao da se vrtimo u krug, deki, a ti? Ali nije, Resničanin, Jelena Jeremić, Đorđe Janjić, Milan Knežević, Vuk, Andreja David, Marko Stojilković, Josip Boljovčić, Oliver Nikolić i Škundra. Pam, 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 pam. Andrej, još si tu? Pa dođi vamo ako još nisi zbrisao. Andrija još nije krenuo, da znaš, ako ga čekaš, čekaćeš. Sad ćeš da vidiš kojim putem se pojavljuje. Ali čekaj, ajde da ne budemo. Evo ovako, evo, profi. Prebacimo na Dekija. Opa, pa na mene. A, šta, magija, ali se sto ispraznio. Jesi ponao sve stvari? Sve sam ponao, za malo pehar da zaboravim, ali sve sam ponao. Samo pehar, deki, jesmo se dogovorili pehar, pehar iza vrata, otprilike. E, vidi, bilo je zadovoljstvo, nadam se da ćemo te vidjeti, možeš da se približiš malo da bi nam ušao u kadar, vidiš, a, vidi ga monitor, znaš, tako, malo se okrenula kamera, malo je na svoju ruku, ali nema veze. Želim ti srećne praznike, da dobiješ ugovor u Formuli 4, koju god, da budeš srećen, da osvojiš titulu, da zajedno sa Andrijom harate i Filip da nam dobije sponzorstvo, da sve bude kako treba, ljudi, bacite kosku, 4, 3, 2, 1 i... Ćao, Ćao svima. Svima, a sad da prebacim kadar, pošto to moram da uradim ovako klikom. I onda malo se gubi na magiji, ali pošto nema laži, nema prevare, ide studio Odjavna špica.